Ovo moje uopšte nije zlato, samo da kažem. Samo liči. Čak i stvarno. Nego je. Mnogo je skupo da kupiš zlato. Ti si MC... Od čega? Otko znam, ne znam. Da, ti si MC fake dizelaš. Bukvalno si fake dizelaš. Pa nisam ja hteo da to bude skupo, znaš, nego samo da liči na zlato. Nego samo da bude Kajla, da. Da, da, da. Molim vas, znači ovako. Kako me gleda Dražić sa gađanjem? Ne, sad si mi toliko razočaran, nego ti opišem. Frapiran sam. Šta mi znači da sam bogata kad sam umrla? Pa, brate, još mi gore da sam siromašan i da umrem. Šta ti znači da umreš zdrava? Dosta odima dilema. Neću da umrem ako sam zdrava. Osim ako me ne zvekne nešto. Ceo život budeš zdrava. I samo odjednom. I odjednom u 90. godini. I svi su šokirani. Ili... Na to bi pristalo, na primjer. Zgazite Rio Tinto bagir. Ne, oni super kopaju, sve bude stvarno po najvećim standardima, ali te zgazi prosto, jer to lik je loše vozio. Poginulo od Rio Tinta jedina. Ovo je slično kao bruto neto, po meni. Mm-hmm. Može čovjek da se zajebe. Može da se zezne, da. Lako se zajebati, znaš. Što me gledate, što ćutite sad? Sad svi znate bruto neto, samo ja ne znam. Ja sam učio, trebalo mi neko vreme. Dobro. Trebalo mi neko vreme, priznajem. Da, ja sam se plašio da će... Kako, Maki, kako si objašnjavao? Bruto, to ti je nešto kao brutalno veliki. Ne, to je Viktorov jasno. To je moj deo objašnjenja. Njegov je ne to, to je bez veze deo. Ovo malo što dobiješ, ne to. Ovo je dobar ekonomski podcast. Ja mislim da mnogi naši gledalci uče. Genijalci. Biznis priče ostaće bez posla. Ajde. Krenuli smo. Poslednji podcast u ovoj sezoni. Ovo je stigo na poslednju epizodu, dobro si se setio. Da, mogo si doći za par dana. Izvinite, moram. Isključi zvuk, nisi bre. Nisi morao mi sad, čekaj, zove, ovu su legle neke pare. Prošao tiket. Šta ti je, direktor je, ne mogu da verim. Strašno. Rešio da, sebi čovjek dobro sve. Dobro nam došao, Viktore, naziv, da se uželeo. Kako ti je bilo? Ja nisam ni primetio da sam bio odsutan. Toliko nekako... Ti možda nisi, ali mi ovde jesmo. Znaš kako mi je proletelo? Ovako. More, plaža, ostrvo. A mi ovde, Galeb, Marcello. Video sam da su vam bili neki maskirani ljudi. Kutije. Jeste, bilo jako zbudljivo. Ti imaš Kajlu, moram da primetim, za naše gledalce. Imam. A dobro, sad Kajla. Pa čekajte, to sam sam tražio Kajlu da dobijem. Majke ti. Majke mi. Mm-hmm. Što? Jesi išao ono go po plaži ako se širiš? Nije, ja sam ga vidio na moru, baš je impozantan prizor sa tom Kajlom. Ne, išao sam obučen po plaži. Tvoja kriza sedmih godina je dosta zanimljiva. Što lepo ne trčiš maratone kao svi normalni ljudi. Sledeće kupuje motor. E, to mi je i Maša rekla, mogao bi da počnem da trčim, ja sam rekao, ali to je zašto? Baš je teško. Mnogo lakše nositi Kajlu. Da, zato što te podmladi automatski. Ne znam da li primećujete koliko sam nekako jako mlađi. Mlad. Da. Ali ako trčiš sa Kajlom, to ti je dupli benefit onda. Zato što je teško. Da, to ti je kao da nosiš tereta. Kao nije, medalju nije... da već nosiš oko vrata. Ne znam kako ljudi nekako, kako bih rekao, kad su mladi, kako odjednom im se stvori Kajla? Kad si mlad i imaš Kajlu, niko te ne pita odakle ti. A mene sad svi pitaju šta ti je to? Pa zato što dugo nisi nosio pa nas nisi navikao. Ne, da dugo nikad u životu nisam nosio Kajlu. Pa zato ti pitam šta te nateralo posle 40 i 50 godina. Pa zašto godine? Mlade ljude niko ne pita otkud ti Kajla? A mladi, brate, oni mogu da rade što hoćeš. Da. Mlazi prolaze kroz razne krize identiteta. Pa ono. Da li ljudi, to sam teo da pitam, da li ljudi sami sebi kupe Kajlu ili čekaju da im neko kupi? Ja mislim da dobiju ono kao za 18. rođendan. Pa ja sam čekao. Ti si čekao od firme da dobiješ Kajlu, ali nikako nisi izdala. Čekao sam 45 godina čekam. Ja vas molim da vam ne padne na pamet ako meni dođe ono, ne znam, 10 godina u njuzu da mi kupite Kajlu. Ja sam na kraju rekao, Mašo, molim te kupi mi Kajlu. Prvo sam je molio da mi kupi pederušu i to mi je posle nekog vremena uslišila molbu. I sve one stvari koje su ljudi nosili 90-ih. Sada će tračiš pager. Ali ne, glupo mi je da sam kupim. Plus mi je ona zabranila. Sad imaš izgovor kao kupila mi Maša. Da, i onda sam je ja terao, on baš nam ono nagvaždao kao kupi mi. Nagvaždao? Pa mislim da se tako nekako kaže. Bio sam naporan. Dobro. I posle nekog vremena je shvatila da se ne šalim. Mislila je da se zezam. A ona se smela kao dobra fora. Da, nekoliko meseci, tako. Ja sam bio u fazonu, gde je moj lanac? Šta se smeš? Da. Gde mi je Kajla? A ti, budi bezbrežna, mi čak i da isplaniramo ti kupimo Kajlu, zaboravit ćemo na kraju da to realizujemo. To je tačno. Što, ne voliš zlato? Ne prijemi. Ne prijeti zlato? Ne prijemi zlato.
Volim da vidim ima na drugu. Ima neki ljudi su alergični, jesi alergična? Nisam alergična, sviđa mi se kad vidim na drugim, posebno na drugim ženama kako ih iznesu s onim krupnim minđušama, mm-hmm. nekim narukvicama, prstenjem i to super mi deluje na drugome, ali kako stavim na sebe, tako, ali vežbam. E, navikne se čovjek posle nekog vremena. Mislim, i meni je bilo isto kao nešto, osjećam da je tu, a posle sam shvatio da je to ne, i poenta. Mislim, to... Poenta je da stalno znaš da imaš na sebi kajlu. Daj, podsjeća te da si mlad. Nedostaje si. E, falio si definitivno. Da, i znači, nam je ovo poslednji podcast, mada imat ćemo još jedan podcast narodnog ponedeljka. Jeste. I onda idemo malo na odmor, pravo da vam kažemo. Neki su bili, neki ćemo da idemo. Jeste. S tim u vezi prva i osnovna stvar, informacija najbitnija. Servisna. Servisna, vezana za naš shop. Zato čekaj, što... i shop ide na odmor. Shop malo ide na odmor. Shop ide malo da se odmori i da se dopuni, boga mi, zato što ste ovog meseca kupovali ko besni i hvala vam na tome. Treba da uvedemo news kajle. Ne valja mnogo da se aka shop. Da se privezak news od zlata. Ej, ne treba preterivati, znači ne treba sad svi da nosimo kajle. Znači treba se izboriti. Pa što, za... ako mogu ljudi da nose ogrlice sa svojim imenom i da im ne bude glupo, što ne bi nosili sa news natpisom. To nije uopšte toliko glupo. Jel možemo da glupo? Se skoncentrišemo da prodamo ovo što za sada ma, imamo? Ma dobro, evo, gledamo znate malo i u budućnosti. Znate nekog dobrog alhemičara? Pazi, to seš više, još veći je profit ako ti ne praviš to od zlata, nego ako ti stvoriš zlato. Ima u Novom Pazaru jeftino zlato. E, ovo moje uopšte nije zlato, samo da kažem. Samo liči. Čekaj, stvarno. Nego je... E, znači, mnogo je skupo da kupiš si, zlato. MC, od čega je? Otko znam, ne znam. Da ti si metala, MC fake dizelaš. Bukvalno si fake dizelaš. Pa nisam ja hteo da to bude skupo, znaš, nego samo da liči nego na zlato. Samo da bude kajla, da. Da. Molim vas, znači ovako. Kako me gleda Dražić sa gađenjem? Ne, sad si mi toliko razočaran, nego ti opišem. Frapiran sam. I jel ti pederuša lažna? Pederuša je pravo. Ljudi, da kažemo bitne informacije. Čekaj, bre, lik nosi lažnu kajlu, bre, ovo ničak ni prava kajla, gde ćeš bitnu informaciju? Moji roditelji su bili prilično iznenađeni kad su me vidjeli. Kaže, niko do sad u porodici nije nosio zlatnu kajlu. Ja sam rekao, niko do sad u porodici nije fakultet završio. Pa eto, da, menjaš trendove u svojoj familiji. Dobio si za diplomu nakon 20 godina. Dobio sam za rođendan. Dobio sam za rođendan, koji mi je po redu? 45. rođendan, da. Pa lepo, lepa cifra, okrugla. Nego ti hoćeš da kažeš nešto nešto bitno kao ajde. Ne, meni više... Imala si neke šopske informacije? Prošle ove želje. Hoćeš ja da kažem? Ajde. Vidi. A ti si najbolja reklama za šop jer nosiš tu majicu i ja isto. E, ajde ćuti, molim te samo da vidite, kažemo... Vidite, čekaj, sad me malo raspoložio. Ajde, okej. Okay. Znači, vidite kako su nam lepe majice i kako lepo stoje i možete ih nositi ispod haljine kao što ih ja nosim ispod imamo haljine. Imamo i šolje, lončiće. Evo sam ja. Imamo bedževe. Imamo može Kajla da se izbaci na majicu. Nemoj, molim te, vrati je unutra, bre, neprijatno je. Čekaj, nek te usnime, ajde. Čekaj da vidim, stvarno. E li bolje ovako? E, dobro ti je, evo te, sviđa mi se. E, pa vidiš kako nekako trend polako počinje da ulazi među ljudi. Ali ja bih volio malo to, kad bih išao na Kajlu, ne bih to kao ti malo skromno i to, nego brate, ono da se baš vidi. One pločice, znaš one nagruvane likove sa tribalima i ostrogom. Lanac, brate, lanac da bude, ko Ivan Gavrilović svoje vreme. Znači ovako, ove veličine su kao, evo ovako pločice, ovako, razumeš, i onda ide jedna pločica, pa druga i onda dole krst ovako. Za to da to news brandira, da pravimo to, ali o tom potom. Prvo da prodamo imaćemo u vidu da e, ali da, hteli smo da kažemo da će biti odmor, dakle... Jeste, primamo poručbine do 3. avgusta, ovo izlazi u sredu, to je 31. jul, imate znači 1., 2. i 3. avgust. A onda počinje šopski odmor. Jeste, šopski odmor. Međutim, ono što je takođe jako bitno u ovoj cijeloj informaciji, postoje neke veličine koje pišu da ne postoje na sajtu, zato što ih imamo jako, jako malo. U pitanju su ML, XXL bele majice i crne XXS, ML, XL i XXL. Nešto imamo, ljudi, čekaj.
Crnih ima S. A ima i ovih. A ko će to da zapamti, jel i savjeta? Idite na sajt pa vidite stavit ćemo, čega ima. Stavit ćemo u komentar. Ha? Ovo je čega nema. Ma, idite na sajt pa na ćete sajtu. Vidjeti. To, idite na sajt, ali nema ništa na sajtu. Ali molim čisto vas, kliknite. Molim vas, zašto mi kidate živce? Ne, stavit ćemo ovo u komentaru u opisu videa. Molim da vas, ljudi vide. Samo da kažem, nisam rekla do kraja. Znači, za veličine pišite na shop@news.net i onda tu kažete, dobar dan, je li ima još belih majica, M veličine. Bože, i onda... ovo je kod da je kameno doba, majke. Bukvalno. Ne, ne, da. Samo ili, kažem. Mi vam damo materijal ako nemamo na stanju, vi onda sami sašijete. Kao i Kea, ne. Napišite pismo. Sami. Pismo rukom napišite. Za, ja razumem da ste vi jedni duhoviti muškarci. Užasno velike šaljivče. Nije rekla duhoviti ljudi. Beli hrišćanski muškarci. Ali, jel možemo nešto da kažemo od informacija da se bez da se stropoštate u taj smeh? Ja nisam imao plan da se smijem, a kad si rekla, ali neki veličine nemamo, kao što su S, M, L, XL, XXL, ok. Tih veličina ima, ali ih ima malo. I zato što pre pišete i što pre naručite, to ćete pre da znate jel imate ili nemate tu majicu. Možeš odmah da kažeš ljudima koliko ima čega. Neću da kažem, neću da kažem. Da postanemo do ujutro ovdje. I mi ćemo to odmah da šaljemo 5. augusta u ponedeljak. Jeste, a od 5. augusta šop je na odmoru do negde 20. augusta. Jeste. Da, tako da možete da naručujete i tada. Ne može bre. Ne može uopšte se naručuje. To ti kažem, ovo je kameno doba, bukvalno. Ok, znači... Otišla Željana na odmor, ko će da izda fiskalni račun? Ne, pa dobro, ok. Ok. Znači, ali kad se vratimo... Vam sve poručbine golubom. Jeste. E, a da smo vidjeli da smo kupili pećinu, mogli smo da prodemo u našoj pećini. Jeste, i da imamo salatu na šopu, mogla bi bude šopska salata. Ja ću možda da ponesem na more neke majice da prodajem, da valjam na plaži. E, ali kad se vrati šop u avgust, imat ćemo sigurno i dve još majice L veličine crna. I S će da ima dosta. Dobro, što je najgore, moramo da kažemo najbitniju stvar. Ili savjeta će da, ajde da nas se ne ubije sad kad treba da odemo na odmor. Ljudi, što više poručujete, to mi fizički, znači mi ovdje, naš četvoro, lično pakujemo našim ručicama sve stvari. Znači to nek vam bude posebno zadovoljstvo. Na svakoj pošiljci imate našu DNK. Jeste. Dobro, to ne znam. I onda dolaze neki fini ljudi iz Dexpressa koji to pokupe i brzo, brzinski Dexpressa, brzo dostave na vašu adresu. Jest. Tako da i dalje je poštarina besplatna zato što sarađujemo ekskluzivno i samo sa njima još neko vreme, tako da poručite i... Znaš šta je još besplatno? News nalepnice ali ove. Ali ne ovi stikeri. Ne stikeri, ne, nego nalepnice. Ovo je da, svaka dobijete poručbina. Svaku pošiljku. A koja je razlika između nalepnici i stikera? Nalepnice su besplatne. Ok, znači nema razlika. Kako ti je rekao? Stikeri se plaćaju. Da. Oni su. A ovo, ali znaš šta, je fora? Što ti dobiješ nalepnice u stikere. To je pleonazam. Da. Nije, ovo su stikere, ovo su nalepnice. A došla maca na vratance, sam rekao da ću poslati nalepnice besplatno ljudima. Eto. To si rekao 2011. I ko je lagao? Evo. Pa mnogi su dobili. Ali imajte u vidu da je to jedna onako, vidi ga sad šta radi, to je jedna onako lepa i dragocena relikvija. Ja sam malo pre htio da zalepim nešto u redakciji ovde jednom ovom nalepnicom i ovo Jelisaveta i Viktor su skočili na mene kao da sam hteo da protraćim ne znam šta, ljudi, ovo košta, ne košta ništa. Košta, druže, košta. A znaš šta još košta? Čovek koji treba da ih ištampa, koji je također na odmoru. Da, i znajući naš šop, verovatno neko crta rukom sve ovo. Da, da. Ili savjeta, možda pročitaš koliko imamo još nalepnica? Ajmo u real time da brojimo jednu po jednu, da bude jako zabavno ovako. Što, mogli bismo, pišite nam u komentarima da li želite jednom da radimo popis. Ja neću danas da brojim, brojio sam, brate, bilo je 10 paketa, ja sam prebrao nekako 11 i unao sam zabunu, tako da danas neću brojim ništa. Ma, naše muke, dobro. Ljudi, nedostajali ste mi, majke mi, ovaj kontent je ono što želim da slušam i da stvaram. Jeste, kao i ovi ljudi koji gledaju. I ti se nedostaje, Viktor, i drago mi je si došao, ali evo sad da odradimo ovo, pa da se opet neko pa se ne gledamo. A šta još imamo da kažemo?
Imamo da kažemo da imamo prijatelje podcasta. Jeste, imamo i ove nedelje, i ove nedelje prijatelja podcasta. U pitanju je kompanija SBB. Danas, kada je ova epizoda izašla, je 31. jul, a 30. jula se obeležava Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima i kako je kompanija SBB i platforma E.ON žela da se priključi to i obeleži taj dan. Istakli su jedan film. Istakli su film Zvuk slobode koji se nalazi na E.ON videoklubu i dostupan je E.ON Premium i E.ON Full korisnicima. Dok ostali mogu da kupe dodatak Cinestar TV Premier po ceni od 490 dinara mesečno. Film je, ja sam čuo za taj film, treba to pogledati. Znači, to ne znam da li je bilo u bioskopima. Bilo je u bioskopima kod nas, ali ja sam propustio, pa sad srećom dolazi na, na E.ON. Izazvao je neke razne kontroverze, ne zbog, kako bih rekao, film, koliko sam razumeo je dobar, nego zbog glavnog glumca, producenta i tako, jer ima malo tih, kako bih rekao, promovišu neke teorije zavere van filma. Malo su kanon ekipa. Malo su... To jest, neka ekipa taj film krenula da tumači na sopstven način. Pa prisvojili su, ovi QAnonovci su prisvojili. Oni da, koriste praktično taj film kao da dokažu nešto. Jel? To sam sad gledao i neki dokumentarac, to se dešava i sa Matrixom. Pa da. Dobro, ali ukratko da kažemo, a nećemo da spoilujemo, znači u pitanju je film koji je nastao po istinitoj priči, gde jedan bivši vladin agent odlazi iz Amerike i posvećuje svoj život borbi protiv trgovine ljudima, odnosno dece u Kolumbiji, koje su, dakle, žrtve trgovine ljudima. I nekako ceo film ima za cilj da podigne svest javnosti o tome i da skene pažnju koliko je ova tema važna i koliko su te stvari opasne. Tako da sam meni je film super, po sebi... Ja baš sam dosta čitao o filmu, baš voleo bih da pogledam, pa onda sam da donesem neke zaključke. E, ako kažeš da je nešto važno, važno je i da nas ovi divni ljudi podržavaju na Patreonu i na YouTube-u i važno je da se mi njima zahvalimo i da im kažemo da će i ove nedelje dobiti jedan ekskluzivan video. Ove nedelje pričamo o otvaranju olimpijskih igara. Predivno. Dosta je, sjajna tema. Sjajna tema, sjajni komentari. Ja mislim da nikad nije bilo ovoliko reakcije na otvaranje. Bilo je baš dosta. I ovo je kontroverzna, nekako izazvala razne kontroverze. Jeste, ali o tome opširnije u videu za Patreon. Mislim, u životu verovao da ću pričati o otvaranju olimpijskih igara. Koliko mi to dosadno nekako zvuči. Ali ove su bile nedosadne. Obično znaš šta će bude, olimpijske igre otvaraju se kao da, neki... Da, na kraju da spojlaš, na kraju će da zapale ono vatru. Da. I to je to. I da pređemo na kolegijum, današnje teme je spremao Marko Dražić, imamo fantastičnih 17 istaknutih tema, pa da ne počnemo. Ne možeš to da kažeš, jer mi u hodu nekad neko preskočimo i onda neko gledi i kaže... Ne, ovo je samo više kao podsjetnik. Ako neko bude brojao, svaka mu čast. Kaže, znači... gde je moja 16. tema, ja sam gledao samo 15. A šta je sa, šta radite bre, aman ljudi bre, što stavljate predlog broj 5, pa predlog broj 8, pa ali predlog... Ali to me je fora, ali to niko nije skontao. Mnogi su skontali i pisali su. Možda nije najbolja fora koju niko ali nama je smešno. Čemu se radi ovde? Pa evo, može i nama da budeš smešno, smo preskočili neku temu, pa sad kući neko sedi i kida živce. Ne, fora je u tome što mi kao ne znamo da brojimo, znaš. Da, nije neka fora najbolja, da. Ali eto. Urnebesno. Okay. Zar ne? Mi se odbavimo komediju. Je jedna od vaših boljih forica. A meni je bolje što je taj prilog, taj deo emisije nastao kao sprdnje sa ovim emisijom na RTS-u i takva i ta neka muzika kao Šta radite bre, ali to isto masa. Pa emisija gledala... na RTS-u se zove Šta radite bre. Znam, a mi ali... našu nismo zvali tako u početku. Ne, mi smo našu zvali Šta radite bre, aman ljudi bre. Znači, jeste? Potpuno različito. Ali da, masa ljudi nije to povezalo. Ne, čak misle sad da su ovi nas ukrali. Da su Šta radite bre ukrali od nas. Izvinjavamo se ekipi Šta radite bre. Nije to bila namera. Nije bila namera, stvarno je fantastičan naziv emisije. Ne? I dobra emisija, ja volim da odgledam tu emisiju. I se to i dalje emituje. Da. Baš je onako jedan lep presek političkih dešavanja kad ih ima dosta na dnevnom nivou, a kad ih ima malo manje onda kao u proteklih par dana. Ta emisija na RTS-u je sada nešto onako naj, kako bih rekao, najslobodnije na RTS-u što postoji. Ajde tako da kažem. Edgy. Realno su pokidali. Yes. Ali super je što imaju kao neke izjave nekih političara i ja se divim tim genijima koji god rade taj deo
koji nađe uvek prigodnu pesmu da to prati. A znaš što je fora? Tematski se povezuju te izjave i pesme koje fore, idu u pozadinu. Na RTS-u mi smo s njima nešto kratko sarađivali, pa smo mogli malo iznutra da vidimo taj sistem. Oni imaju fazon 40 muzičkih urednika. Da. Oni imaju muzičke urednike. Ovaj zna šta radi. Pa da, tako da sigurno... Dvojica su radili na špici ovaj. Pa to, i ako ti zafali neka pesma, imaš koga da pitaš na hodniku da ti preporučim da, na ovoj samo izjavi ovoj pesmi radi 17 ljudi, recimo. Ali kao muzički urednik za rock muziku, muzički urednik za klasičnu muziku, pop muziku. Za hip-hop, za west coast, za east tako coast. Je, tako da. Je, tako a onda je. Post-rock, prog, yes. Rock, a ne, sve. A se onda uključi u... Pa za sludge. Da, sludge. Nerede, gde je tvoj muzički podcast? Ja, ne pitaj me ništa za to. A? Pa pitao sam, upravo sam ti pitao. Došao je s odmora pun snagi, sad samo malo tretira nas umorne ljude ovde. Da, da, mislim, ne znam šta se dešava, čekaj da odim na odmor, čoveče, s odmori malo pa od septembra ćemo da vidimo. Mm. Dobro, u svakom slučaju, najveća tema i ove i prošle i ko zna koliko prošlih nedelja, cela priča oko Rio Tinta, šta se dalje dešava? Traje i dalje, developing story. Developing story, ali sada vidimo, imali smo ono, u prošlom podcastu gde nam je gostavao Marcello, tu epizodu pogledajte ako niste, sjajna je bila, imali smo šta se dešavalo, šta je naš državni vrh radio i to je bilo neki fokus, a sada imamo neku reakciju javnosti i krenula je Srbija da se budi i buni. Da, bune se baš onako na različitim nivoima ljudi od, da tako kažemo, protesta, ozbiljnih protesta. Veliki protest je bio najprije u Valjevu, pa sad vidimo prethodnih dana je bio u Bogatiću. Bogatić je relativno malo mesto, ja onoliku masu ljudi u Beogradu da vidim, bio bih u zonu čoveče koliko ljudi. Da, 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 svaka čast. Tako da baš sam onako iznenađen. Na dan kad ovo snimamo, za par sati će biti u Aranđelovcu protest, nadam se da će tamo izaći dosta ljudi i u raznim drugim gradovima. Vidim da su neki, izvini, na nekim utakmicama nekih manjih timova su ljudi imali transparente. Drago mi je da si to pomenuo, zato što da. Jedan fudbalski tim, koji je Kragujevački tim? Radnički je imao transparent protiv Rio Tinta. A jedan fudbalski navijač jednog fudbalskog tima. A dobro, to se nije neka bitna tema. Je, navijači jednog fudbalskog tima su imali malo kako bi rekao, ne protiv, malo relativizuju. Ali malo Malo kao, jel se, a vi ljudi se brinete kao, za Rio, a šta je s Kosovom, braćo, ljudi, junaci? Ljudi, imamo bitnije stvari. Šta rade ti tvoji, Marko? Je, nisu moji, ja stvarno, baš nisu moji, mislim da navijem za Crvenu zvezdu, ali... Da kažemo šta je bilo, delije su istakle transparent, jeste, koji kaže šta? Koji se rimuje, kao i svi Aha. dobri transparenti, transparent mora da se rimuje, to je prvo navijačko pravilo, kaže, svima su vam usta puna jadarita, a za Kosmet niko ni da pita. I znaš ko likes this post? Đuka. Tako je. On je veliki delija. Da, da, da. On se složi. Ali slučajno, on je bio u fazonu, kakva zanimljiva inicijativa. Ovo, baš nisam znao da će se desiti od reči do reči. Niko nije očekivao ovo. Evo, svaka čast navijačima. I njega su podsjetili na Kosovo i on je zaboravio. I kao u fazonu, o da, Kosovo. Jeste, da. Pa mislim da stvarno... nemojte da poistovećujete ljude koji vole Zvezdu i ljude koji su na severu, koji su ekipa koja ovakve stvari radi. Mm-hmm. Mislim da je to zaista nešto što treba razdvojiti. Mislim, svi koji ole prate vesti znaju koliko... Dobro, ipak su to neke organizovane grupe pa koje... Pa da, koje imaju i svoje firme, koje i asfaltiraju ulice, koje rade razne. U biznisu su. U ozbiljnom su biznisu, ali i sa državom. Znači, možda će da kopaju. A možda će da kopaju, tako da kad kažeš ovi tvoji, ja stvarno na severu nisam bio na 15 godina, ali da. Ali ja sam videla, izvini, da je i Partizan okačio nešto vezano za Rio Tinto protiv. Jeste, oni su bili protiv. Oni su protiv, da. Oni su avangarda. Pa zato šta, da mislim, znaš. Ako treba da se ide sad u neke tabore, ja prirodno iz Kragujevca sam već u tom... Ti kako... si u Radničkom. Ali ako treba da se ponavija malo između, kako bih rekla, večitih rivala, pa valjda ćemo stati na stranu ovih koji su... Pa šta sad treba da ljudi koji navijaju za Zvezdu, koji su protiv Rio Tinta, da menjaju klub za koji navijaju zbog ekipe koja vodi navijanje? Ja ako treba da odem na tribini da navijam, sigurno neću da stojim na tribini iza kog stoji transparent usta puna jadarita. Ti onda ideš na zapad i na istok. A šta ako si već tamo se zatekla i oni razviju transparent, ti ne možeš da odeš. Ti kad si iza transparenta ti ne vidiš šta piše na njemu. Ti si kupila kartu za tu tribinu. I ti si uveren da piše Rio Tinto marš iz Srbije. Ja hoću da vam kažem da vidite kako rade loš marketing. Jer evo ja sada sam nisam toliko opredeljena. Znači Zvezda, Partizan, nikad nisam nešto se tu preterano
prestrojavala. Mešala. Jeste. Ali sad kad vidimo ovo, ja sam u fazonu, pa ja bi onda ali otišla u tim Partizan. Ali nas koji tako ne pratimo fudbal je jako malo. Svi su se opredelili još odavno. Ne možeš ti, nas je 10% koji ne, nismo ni za koga. Viktore, 10 po 10. 10 po 10, druže. Nema više, to je to, 10. Samo imam samo 10. Ali znate šta mi se sviđa u celoj priči? Sada da sklonimo na stranu ko za koga navija. Ajde, ajde. Činjenica da su se navijači nekako isto aktivirali. Da sam u fazonu, Sad i ako navijače imaš na svojoj strani kad si na ulici, bajo moj. Znaš šta je samo problem? Što to, nije isto kao kad to smo samo mi. Jeste, ali to mislim da jako dobro zna i ekipa koja je na vlasti, jer je i ta ekipa koja je bila na vlasti dobar deo života provela na tribinama. Tako da mi se čini da će oni gledati da nađu način kako da razne navijače malo ko potkupe. Kao što su i sve moguće potencijalne huligane. Da ih malo pacifikuju. Da, da. Ali da, pre toga šta smo još imali, dakle, imali smo i ovu priču koja se pojavila na Twitteru kako je sa lažnog naloga neko u ime Ivane Španović okačio tweet kako se ona u znak protesta zbog Rio Tinta povlači sa olimpijskih igara. Neverovatno je da uspeš da poveruš u tako nešto. Pritom, da li se neko seća, sam Niki i dalje bio nešto potpuno bizaran. Dakle, jeste, nisu verovatno, mislim, ovi koji su naseli nisu gledali ni Nik ni ništa videli Ivana Španović i to je to. Mm. Naseli su, ajde što su naseli ovako ljudi po mrežama, nego su naseli i ovi iz DSS-a i POKS-a, čini mi se. Yes, oni su sazvali konferenciju za štampu. Oni su imali konferenciju za štampu, gde su to pomenuli. Mihajlović, ovi iz POKS-a. Gde su rekli, evo, Ivana Španović je odlučila da ne ide na olimpijske igre u znak protesta. Pazi, ja kad bih morao se kladim na ko će da poveruju takvu neku lažnu vest sa Twittera, mislim da bi stvarno DSS i POKS bili onako negde u vrhu moje liste. Pa verovatno, da. Čekajte, ljudi. Je li ona stvarno, to nije prava vest? Zar se ona ne preziva Vuleta? Se razvela? Razvela se. Ja ne pratim. Taman sam naučio da, kako se preziva. Ne pratim. Izvinjavam se, Ivani Španović. Pa da, vama je najteže što sad morate opet učiti. Pa ne, nego ne, čudno mi je sve vreme pričate Ivana Španović, ja sam bio u fazonu, propustio meni sam. Meni je on uvek bilo Španović. Tako, ti nisi ni priznavao, da. Da, i ona je čak najavila, koliko sam video, najavila je čak i tužbu. Oglasili su advokati, da. Baš je predaleko otišlo, mada ne znam koga može tuži. Neki lik je napravio ono lažni tweet. Ali s druge strane, oko ovog ovih naslova i toga što, u šta poveruješ. Srpski telegraf, meni su slali isto ljudi kao bili su fazone, jel ovo vaše, recite da jeste, kao za nije njuz, su Hrvati u panici jer će Srbi vladati svetom zbog... To je doslovno bio naslov. To je doslovno bio naslov na... U kojim novinama? Srpski telegraf. Aha, jer će Srbi vladati svetom. Ti si bio u Hrvatskoj do pre par dana. Jel su bili u panici? Jel panika bila na Hvaru? Jel su ti se uvlačili? Si primetio da je ono trče okolo i vrište? Još te vide s tom Kajlom, kao brat, ovaj sigurno ima mnogo para, znači on ima iskopište litijuma. Izvini, jel to jadarit? Meni su se javljali ljudi, prepoznavali su me tamo, ali ne mogu da provalim da li su Hrvati ili Srbi, pošto nije mi dovoljan... Nemam dovoljno vremena da provalim akcenat, znaš. Mislim da su, neki su bili Srbi, to sam shvatio, ali možda su i neki Hrvati isto prate. Pa su bili u panici kad vide tebe Srbina. Pa znaš šta, ja ne znam, uopšte nisam, izgleda da kad si na moru, kad si na otoku, ti uopšte ne čitaš vesti, ti ljudi tamo ne znaju šta se dešava. Ja sam isto mislio da smo mi već počeli da kopamo ovaj... I ostao si tamo, baš te briga. Pa imam uplaćeno do... Što bi rekao Sergej kad je bio ni protest, vidite vi na protest, ja sam uplatio neko skenj još ranije, pa ne može mi to propadne. Čak sam video vest, kopa se u 60 mesta. Jeste. I ako sam gledao po abecedi, je li ima nešto... Ja sam bio fazonu što nisu napisali gde se ne kopa, lakše bi bilo. A da, znači to je... Kao sa našim majicama, kojih majica nema na stanju. To je nijedna... fora, šta će... Taj spisak na kojem je bio i Kragujevac, samo da se razumemo... Pazi, to da, to su, koliko sam shvatio, spisak gde gradove... su rađena istraživanja ili se radi istraživanja. Gde će se raditi istraživanja za... A možda ne nađu ništa, možda oni istraže Kragujevac i kažu, okay, ili realno možda nema ništa. Nađu to, možda nađu zlato. Samo raskopaju i odu. A ko će da zatrpa ponovo? Pa ima druga firma koja to radi. A te rupčage kad se tako izbuše i do koliko duboko odu, da li mogu da zatruje nešto? Ultra kop i ultra zatrp. Kapiraš?
Kapiram, kapiram. Sjajno, sjajno. Morat ću se uporaviti od ovih. To dobije u Skylu na papiriću. Evo, gratis fora uz lanac. Brate... Ja ću krenuti ranije na odmah. Ja se izvinjavam, znači, ništa od mene za ovaj popres. Čekaj, da li će da zatruju šta? Pa, na primjer... Ako raskopaju... Jeste, a neka ima podvodna voda može tu ispod. Oni to kopaju da bi došli nečega i kad onda... Podzemne vode. Podvodne vode. Podzemne ne postoje. Vode. Sam neka podvodne. Jesi, rekla si. Podzemne. Ne znam, sve me to brine, Viktore. I da samo istražuju, opet me brine. To ti je velika briga. A to je, samo te brine kad si čula da je Kragujevac. A čekaj, ti si, je li ima tamo nešto realno? Ajde, reci među nama. Nisi načula nešto. A gde je kao podzem? Šta misliš ono? Da moji roditelji ono krišom kopaju oko Šumarica tamo otku i traže litijum? Otku znam, ba to se proče, ljudi ovde ima zlata, ljudi, znaš, uvek imašte. U Brusu imašte. Sigurno nema ništa, brate, tamo baksu, zjebote, ništa, nemamo ono... Imate maline. Imam maline, ajde to. A i turizam što je moglo kao da se nešto uradi sa tim i to nije spela. Onih blizu, druže. Ima onaj zeolit, to više niko ne pominje. Izgleda da je prošla moda, to su našli i ništa od toga. Čekaj bre, kakav zeolit? Zeolit. A šta s tim? Šta radiš s tim? To isto bio neki hajp jedno vreme da je to nešto mnogo dobro. A to je ono što se ušmrkava? Jeste, da, i mažeš desno. Trljaš zube. Jeste, bilo je. Jedno vreme su ljudi se naložili da to piju kao... Jako je zdravo. Kao, kažu da je kao, zdravo. Kao mumio. Jesi nekad šmrkala mumio? Šta? Mumio ima isto sa, mislim da je sa Himalaja, nisam siguran. Jesmo, čekaj, u onom prelistavanju štampe smo o tome pričali, beše. Au, jeste. Možda smo pomenuli, da. Jeste. Ruski doktor je bio, tamo ti valjaju sve te stvari, mumio, zeolit, naš. Jeste, tamo su naši te zeoliti i ljudi su se bili naložili ko majmuni jedno vreme. Jesi šmrko ti to nenad? Nisam, a kakvi imaš i kao, to kao može da se valjda, ne znam kako uzima, ali između ostalog i kao držiš u vodi taj zeolit i onda piješ tu vodu. Od toga. Izgleda baš gadno. Ali nije štetno po zdravlje. To je najbitnije kod svih tih preparata da te ne ubiju. Da, verovatno neće ništa da ti bude ovako, mislim, neće ti biti bolje od toga, ali makar nećeš ni da umreš. To je dobra stvar kod homeopatije. A to je, da, placebo efekt, ti veruješ da će ti biti da, bolje. Da, homeopatija ne volja ako umreš od nje. Ne, onda to nije homeopatija. Onda je ubistvo. To je smrtopatija. Apsolutno. Dobro, znači... Ti si bezbedana, za Kragujevac još uvek ne znamo. Ne znamo, brate. Ja se sad brinem za Milanovac, vidim da si tamo nešto popali, Pranjani i to, da, pominje se. A reci mi nešto... I Aranđelovac, i Gornji Milanovac. Ovde, blizu nas, je li... Krug dvojke. Je li prišlo... Jeste, konkretno... Znaš šta, kad budu kopali metro, možda nađu nešto. Meni, ako hoće da kopaju, nek dođu, kopaju malo u mom podrumu u zgradi da se ne zadržava voda. Realno, Telekom je raskopao ceo grad. Da je bilo nečeg, oni bi našli. Tako da ja sam skroz opušten. Telekom kad kopa, oni nađu SBB. Oni našli samo kablove. Jeste, i uvek, nevjerojatno mi je kako su ceo grad uspeli da zakrpe drugom bojem sive. To da, jest, prošlo jest. Je 6-7 godina. Ma to će se ujednači vremena. Oće, za 30 godina. To kad se premaže zeolitom. Da, malo da se utrlja. E, ali malo su prestali ovi s Telekoma da prčkaju. Pa mislim da više. Nema više. Da, sve su raskopali. Gde su mogli da iskopaju, iskopali su. E, oni su radili istraživanje, rekli su ljudi, ovo je bezbedno. Znači, ovi da. Iz Telekom. Ali ili primeđujete sad kako se od narednih, evo, prethodnih mesec dana i sad će do 10. avgusta, to su rekli ovi iz udruženja Ne damo Jadar i ovi aktivisti, znači da će do sada da onako bude to tako krčkanje. Polako, jedan grad, drugi grad, teći grad. Kad će fajt? Protesti polako i onda 10. pošto je do 10. avgusta ultimatum njihov bio kada su išli peške, ako se sećate, do Gornjih Nedeljica, da se unesu njihove primedbe, bla, bla, bla. A ako to ne bude, onda će da krene ozbiljna sranca. E sad tu mene nervira što ja 10. Što sam na moru tada. Ja neću biti tu. A bit će, ja ću biti tu, sve okej. Okay. Znači ja ću blokiram ako treba nešto. Molim te. Moraš za dvoje, moraš iz Elisabeta. Šalji mi sve snimke i slike. Pa što na ovu dvojicu ne računaš, ne razumem. Pa... Ja isto verovatno nisam tu. A, padaju maske. Jeli, pa šta treba? Će... Viktor, ja da sprečim Rio Tinto. To će baš da bude blam ako toliko godina čekamo revoluciju i ona se desi kad mi nismo tu. Teo, ideš ti negde? Ne. Dobro je tu. Super. Pa neće da izda Srbiju, naravno da će da ostane se bori, ne, pa svako može pije limonadu na plaži. Ona je htjela da ide s tobom na more, ali kad je čula da ima taj ultimatum, aha. Neko voli Srbiju. Nema problema. Neko, uživaj ti, važno je ti lepo pocrniš da ideš na 9. odmor ove godine. Znaš šta, ja mislim da će borbe biti malo duže od 10 dana koliko ću ja biti na moru, tako da kad se ja vratim... Očekuje nas vrela jesen. Ali s druge strane,
ako od toga ima para, od čega? Od litijuma. Onda ćeš ići na veći pa, odmor sledeće godine. Pa ima, ali ne za nas. Koliko smo mi dobri tu? Pa to je problem što nismo mi dobri. Mi ne znamo da kopamo, Viktore. Ne znamo, ne znamo mi. A čekaj, ne znaju, brate, ni ovi. Ja sad gledam, vidim da ljudi iz Bunare to odmah koliko je nekih novih firmi napravljeno za to kopanje i za kao... A mi prodajemo bedževe i majice. Ovo analiziranje. Kakvi? Pa samo šta, mi možemo samo da dodamo na naš shop stavku kopanje litijuma. Pa tako je. I šta onda, uplatiš to? Ili komad, kako se zove, jedarita rude. Hoće pa da kažeš sam... one da će biti potrebne silne firme da kopaju, a mi smo propustili šansu. Slušajte, znači ovo što smo sad zaradili od ovih gluposti. Da uložimo jedan našo. Uložimo jedan bager. Newskop. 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 I eto, mislim da se uključimo da, na vreme. Mislim da realno imamo za dve lopate i tri jašova za sada, ali... Ali vi ne znate da koristite lopate i jašove. Koga Mora? Lan? Što pričaš ti? Ja za sad je magnoliju, posle osušila, to nije ja da mene. Ja znam i oni... Bilo je toplo leto. Bože, ja sam gledala koristim. Kako spajaš onu komodu iz Ikea. Koje za sad je sve ove biljke? Još su žive. Pa biljke. Koliko je to... Kopao sam i ove saksije i imalo je to ovako se radi. Ovako prstićima. Koliko je to nezdravo? Koliki je rizik, a koliko para se dobije? Pa ja mislim da je rizik veliki. Rizik je veliki u smislu, ono, kao veći od... Pa jeste za te ljude gde mi kopamo, ali za nas nije. Na čemu se radi? Što ja mislim da sve pare koje bi ti zaradio velike od tog litijuma... Odu na lečenje. Ne bi mogao te pare da iskoristiš da popraviš ako nastane sranje. Uh-huh. Zato što kao, kako, što ćeš da platiš da ispiraš reku. To je tvoje mišljenje. Mislim da postoje stručni ljudi. Ali ne, mislim, ali... Pa ja sam to čula od stručnih ljudi, druže. Ne, ne želim da uložim u to da popravim. Ne, ne, pa to upravo hoću kažem. Uzmeš nije pare i preseliš se u Crnu Goru. Tako je. Ovo ovde je nenaseljivo posle. Šta da radiš? Ali ja neću da idem u Crnu Goru. Hoćeš u Hrvatsku? To ti ono, znaš, kao najezda skakavaca. Samo dođe, pojede šta ima tu gde dođe i idemo posle dalje, ide dalje. Nema da se, nema zadržavanja, nema griže savesti. Ja bih volila ako mogu da ja živim ovde, a da imam para da putujem. U Kragujevcu? U Crnu Goru. Putuješ u Kragujevcu? Okay. Na tragu smo nečega, ljudi. Ja stvarno mislim samo... Samo gledam koji su potencijalni dobiti, a koje su rizici. Kao biznis priče, kapiraš? Moram malo da se razmišljam na biznis način. Pa ne, čini mi se za te firme koje će dobiti te poslove da će biti dosta dobita. Gde će se školovati njihova deca? Ovde ili u inostranstvu? U inostranstvu sigurno. Eto vidiš. Meni samo se čini da iz nekog razloga da mi registrujemo tu firmu da ne bismo dobili posao. Možda nismo podobni, da, za kopanje. Pa možda bi morao neko malo da, kako bi rekla, od vas poklekne. Ne, u stvari, samo nas vide kao vi da kopate, skloni se. Naprimer, evo Marko, kad se već... I na šta ličite? Kad što se ja, već, šta treba šta, šta, što ti? Znamo, ja. Znamo, druže, što ti? Zato što se javljaš tamo i pratiš raznim ljudima. I znači, kad trčiš tako, nema samo ćao ćao, nego... Cupkaš u mestu i smotok. Kad sretneš Marka Đurića, kada gde si mare, šta ima, znaš, malo ga ono, otkraviš. I znaš, ono, kao u mestu oni što ovako rade, da kao se ne, da im ne padne onaj kardio, kako se to kaže, pritisak, a da i dalje osam. Ja bukvalno nikad kad trčim, ne radim to u mestu. Capoeira. Da im ne padne. Ne, znaš, oni Brazilci. Ne, nego, znaš, on trči, on trči. Razumeš? Da. E sada, da se ne bi ohladio i ono kao smirio pritisak i sve. Ono džuska. Ono, znaš na što mislim? Trči ono, u mestu, je li trčiš to hoćeš? Trčiš u mestu, to sam htela da kažem. Zašto, ne znaš kako se kaže. A što bih trčao u mestu? Sad ja bih pričao sa Markom Đurićem. A što ne bih samo trčao pored njega i pričao dok trčimo? A, pa ako ide, ali ako ide Marko Đurić u suprotnom smeru? Kako ćemo onda, ne može trčati nazad? Morate u isto vreme da... Trebalo bi da vodiš neke personalne treninge trčanja. Ostanite uz ovaj kanal. Biće to još dobrih saveta. Znači, Maki. Znači, sve na meni, hoćeš da kažeš, ja moram da se infiltriram u SNS. Ti da si bih... se već polako, znači, sledeći koncert... To je za neke svoje interese, zbog svih vas, valjda. Naravno da ćeš zbog Mogu svih nas, pa budi da malo nesebičan. Budi ništa. Nesebičan. Ništa, ajde, sad dok bude ovaj odmor, imam mjesec dana da se tu infiltriram. Jeste. I od septembra ima neki koncert? Da ste malo ojačali. Od septembra Newskop. Tako je, samo da malo ojačate preko leta, idemo da kopamo. Pa. Koliko nam je stalo do zemlje, realno? Ona je već uništena, realno. Mislim, nije najbolja zemlja na svetu. Ali reke? Što tako?
Ima, a šume? Lepa zemlja. Ima reka. A živa bića oko tamo što žive. Ima u Crnoj Gori isto reka. Nema možda ti... Jesi kupio neke plac u Crnoj Gori? Ili pregovaraš pa nešto ne, na žabljaku? Koja nam je zemlja najbliža, otko znam. A da, pa, govore, dobro, a da govore srpski. Sad si uspio i dovrdiš Crnogorice. Zašto? Zašto? A, dobro, sada navlačimo? Realno i dinosaurusi su izumrli. Nije se, ovaj, dešavalo se kroz istoriju. Bili su skloni izumiranju. Jeste, dešavalo se da vrste izumru kroz istoriju. A šta sad ćemo da radimo? Ja ne želim da budem bolesna i ne želim da umrem mlada, ako me razumete. Ja bi da... Rumuniju? Ne, ja bi da živim, da budem jedna divna starica koja se ne raspada od neke rakčine. Ljudi, ima rešenje za sve. Verite. Hemoterapija. Zeolit, nabavljamo iz brusa. Zeolit, zeolit i to morate svi da pijete ono od odma. Rekla je firma, ova, Rio Tinto. Rekla je firma, kopaćemo pažljivo. Majke mi. A vi ako imate neke nedoumice, obratite se nadležnim organima. Bušit ćemo oko drveta. Neće. Neće. Oni, kopaćemo oni ispod reke. Buše oko drveta, a jednom rukom buši, kopa, drugom da, zaliva. Oni, a oni bukvalno sumpornom kažu, kiselinom. Da, oni ne, bukvalno kažu da neće ni da se primeti, oni će da kopaju ispod zemlje. E to ti, pa to ti kažem. Nema se... kao površinski kop. Ne. Nije to ko što je bilo nekad. Ma dobre gospoda. Ma dobre. I iz nekog razloga dosta ih ima u medijima, neko baš imaju dosta veliku dostupnost svih mogućih TV programa. Imaju, da, ali meni je sad zabavan moment što su ovi naši, kako se zovu, vlastodršci, malo izgubili živcu u posljednje vreme, jer sad koliko god oni da pričaju o tome, čak i analiziraju, da su oni malo podbacili što nisu objasnili ljudima i kao dobre i loše strane svega toga. I oj, malo su izgubili živci i sad su počeli da pričaju ono nešto u fazonu, ma to, ko priča protiv ovaj, litijuma, to su sve budalaštine. Kao uopšte se više ni ne trude da ti daju argument neki, ni kao da ti nešto pričaju onako... Pa ja ne znam da li mi je to dobra taktika, možda ne znam. Treba da objasni, jer ako te oni vređaju, tek ćeš onda biti u fazonu stop. Tako je, Ana Brnabić je rekla to sko budalaštine, ono kao u fazonu neću ni da komentarišem. Ali oni ni ne žele da ti mislim objasni, njih boli uvo što ti misliš, jer oni znaju što ti misliš pa da, i oni sve... Ali znaš šta, oni su sad već u fazi da mora da ih boli uvo, jer već mnogo ljudi je protiv toga i oni sigurno to vide u istraživanjima i... Evo još malo pa će i Delije da promene stranu. Aha, važi. Ja imam neki kao plan B, slučaju da uspe. Da pogađam Crna Gora. Nije, nije. Znači, Hrvatska. Ostajemo ovde. Ovo je tvoj plan. Mm-hmm. Jel, ostajemo ovde, ne mrdamo nigde. Ovi uspeju da izbuše sve i sve zatruju. I dok nekako smo onako na samrti, u samrtnom ropcu, svi, ne mm-hmm. samo mi. Nego meni je lakše kad su svi. I meni. Mi im onda kažemo, tima koji su... Jesmo vam rekli. Jesam ti rekao. Mm-hmm. Jesam ti rekao. E, to te tim glasom. Samrtnim ropcem. Sad ćemo svi da umremo. I to je meni nekako zadovoljenje. Pa važno je da pobediš u Facebook debati. Meni je to najvažnije. To je, a jeste. Mogu onda da počnem kunem. Da Bog da pocrkali. A tu ćeš da umreš. Ako da. Stigneš. Ako na pola kletve. Ti kuni. Ti govori, jesam vam rekao, ali, a ja ću da govorim da Bog da pocrkali. Ali to je to što smo pričali i što Maša tvoja rekla, kako su nedovoljno ljudi koriste kletve u nekim predizbornim aktivnostima, da naš narod bi se za to možda uhvatio. Mm. Tako da možda nije to loša taktika. Zato je bilo dobro da se o svemu ovome i mi obogatimo, makar da umremo bogati. Šta mi znači da sam bogata kad sam umrla? Pa, brate, još mi gore da sam siromašan i da umrem. Šta ti znači da umreš zdrava? Dosta od ima dilema. Neću da umrem ako sam zdrava. Osim ako me ne zvekne nešto. Ceo život budeš zdrava. I samo odjednom. I odjednom u 90. godini. I svi su šokirani. Ili... Na to bi pristalo, na primjer. Zgazite Rio Tinto bagir. Ne, oni super kopaju, sve bude stvarno po najvećim standardima, ali te zgazi prosto, jer to lik je loše vozio. Poginulo od Rio Tinta jedina. Ali čekajte, znači, ne mora bager, ali može da bude cisterna. Evo sad kad sam gledala utakmicu, igrali su naši košarkaši i vesti na RTS-u, ide red ovoga, red ovoga, red onoga i kao super Rio Tinto, ako uzmemo litijum, bit ćemo još bogatiji, bla, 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 bla. I prekidamo program zbog najvažnijih vesti i upravo saznajemo da je iskočio voz iz šina sa cisternom sumporne kiseline. Nije to Rio Tinto prevrno. Nije. To smo mi. Ali, pa a ko će da radi tamo? To je naša greška. A ko će da radi tamo? I naši ljudi. U Rio Tintu?
Pa i naši ljudi i Rio Tinto ljudi. Šta hoćeš da kažeš? Pa... Hoću da kažem da šanse da se napravi još neko sranje i da se opet ispadne neka cisterna... Dobro, da, mislim, jeste. Imaš s jedne strane Rio Tinto koji je već iskvaren i još naši kad odu tamo pa sarađuju sa njima pa ih još iskvare. Pa to... nije valjda Rio Tinto lud da zaposli naše ljude. U pa... smislu kao... Koga će? Pa ove koji dolaze sa strane, ko će Filipince, da dođe, svi idu sa strane. Šri Lanka, Filipini, Bangladeš, ovi što voze... sad voze Indija. Buseve, oni će svi da pređu u Rio Tinto. Mi smo mnogo skupa radna snaga. Pa čekaj, Srbi. Kako onda mi prodajemo tu priču da će da bude mnogo radnih mesta za naše ljudi, da će da bude neka plata? E, pa ne znam da li znaš, ali laže lik. Da, taj deo nije baš najbolje razrađen. Ja stvarno hoću da mi neko objasni kako ćemo to svi biti bogati. Ok, ja kapiram da će neki ljudi biti zaposleni u Rio Tintu i da će tamo oni imati korektne plate. To je njih 100, 200, 500 hiljadu. Da, u najboljem slučaju korektne. Neki hej, 2-3 hiljade, ok, nas ima par miliona, šta je s nama ostalima? Šta je s nama ostalima, da. I ko nam garantuje da neće dolaziti do kuršluza kao što dolazi sa ovim stvarima do sada? Znači, ovo nije prvi put da se neki vagon sa nekom kiselinom ili otpadom da iskoči šina i da je potencijalno sranje. Evo, smišljam ali na licu mesta. Ali dalje je mnogo više vozova nije iskočilo iz šina. Ali dovoljno je jedan da iskoči da napravi odnos. Znači, ovo ne sme da ovo iskače. Ovo je možda najbolji argument. Pa imaš i ovu priču kako se svakog dana prevoze neke jako opasne materije kroz centar grada da ide ispod Vukovog spomenika. Mm-hmm. I ne bi smelo to da se radi, ali se radi. Da. To ti je duboko. Samo ne. To ti je dole duboko. Pa jeste, gledali smo Cecin spot, to baš su one stepenice jako, jako duboke, to je baš jako tamo duboko ispod zemlje. To će sprži samo ovaj gotičar u onom klubu ispod Vuka. Kakav klub ispod... A jeste, bio pred... To i dalje postoji? Ima da je, mislim da postoji godine. Nešto okay. I dalje. Što oni moraju da siđu duboko u rupu da bi bili gotik? Zato što je mrak, crno, razumeš. Da, kapiram. Pa i... Da ostanu beli. Sunce im sprži faci. Ali, ovo imamo i jednu novost. Smislio sam. E, reci. Znači, ovako... Ti sve vreme misliš dok pa sam rekao malo presmišljam, ti si malo kako će se obogatimo, ja smišljam. Znači, imam opciju da otvorimo firmu i da kopamo, to je jedan plan. Neće nam dati, to smo rekli već. Znači, idemo opet na ovu varijantu da oni krenu da kopaju i zatruju sve. Mi, prisiljeni da se iselimo u Norvešku. Svi koji se isele u Norvešku... On bi ladno da zarađuje na našoj tragediji, da naplaćuje časove Norveškog. Ispravka, da zarađuje još više. Zarađivo bi ti da možeš. Na nama. Kakav lik? Čuj, na nama teh, ono. Svi bismo živjeli u drugom najboljem mestu na svetu. Kom? Norveška. A, mislila sam neki konkretan grad, hoćeš da kažeš. O, pa dobro, sve jedno. Pa kažeš mesto, čekaj, pomislim na ne. Koje je prvo najbolje mesto? Krug dvojke. A, okej. Okay. U Beogradu, dakle, vidiš da postoji konkretno mesto. A ne, u Norveškoj, cijela Norveška je drugo najbolje mesto. Baš lepa priroda, znači oni tamo ne daju ništa da se kopa, sve prate ekologiju. A, imaju naftu. A, ladno, brate. Ladno? E, dobro, imaju crnu naftu i crni metal. Klimatske promjene su naš saveznik, dakle, one će dovesti do toga da će u Norveškoj za 20-30 godina biti skroz ok klima. Ok. Mm-hmm. Ako neko već sad hoće da se iseljava, javite mi se. Znači, pa dobro, mislim, bolje ljude. Da mi bude... Ladno si ovo izvozao pola podcasta da bi nabacio sebi reklamu. Pa, ali pazi, njegova reklama radi. Sad ću ti kažem zbog čega. Ja, ako treba da biram između toga da mi bude ladno i da budem bolesna, a nijedno te dve stvari ne volim, ja bi preizabrala da mi bude ladno. Ali ti si često bolesna kad je ladno. Ako se ne obučeš dobro. Jeste, ali dobro, ali nesmrtno. Nesmrtno, mada neka delo je kao da ću... Ali... Jezik je jako lak i jednostavan. Ako ga ja predajem. Najgori čovjek na svetu, ljudi. Ajde, zovemo Marcella stvarno. Šta? Najgori čovjek na svetu, ja spašavam ljude. Spašavam ih. Znači, žive 7 puta bolje. Ne znam, 7, ali 4 puta bolje. A će da nas oni prime sve? Ma ko da prime? Ja vas isto iseljavam. Te, bukvalno si nedostojan te Kajle. Vas isto podučavam norveški, idemo svi gore. Ne znam, radimo ovo isto, samo na norveškom. Koliko može bude teško. To bi bilo smešno. Bilo bi smešno da ljudi nas gledaju kako nešto lupetamo na norveškom. Što na norveškom? Izvinite, čekajte malo, polako. Znači... Pa koji Srbin će da ostane da te sluša na srpskom?
Ali ako nema svi Srba Srbi, više, jel shvataš? A to ti pričam, ako svi Srbi odu u Norvešku i mi budemo sa tim Srbima u Norveškoj, mi onda snimamo podcast na srpskom u Norveškoj. Brate, ja ako odem u Norvešku, neću gledam Srbe tamo, znači otišao sam u Norvešku. On će gleda svoje će neke gotičare, death metalce. Oni ovde ne voli što mora gleda Srbe. Crna nafta i crni metal. U Norveškoj kad si pričaš norveški, što bi pričao srpski? Pobogu. Ja bih naučio norveški, da to bih voleo da naučim. Svi bismo naučili norveški polak. A jel oni, kaži mi, jel oni engleski vole da pričaju? Ne baš. Oni svi znaju engleski. Aha, bukvalno svi. To ne treba da kažeš, ne, moraš, to ti je loša reklama. Niko neće iz principa da priča engleski, moraš norveški. Znaju svi, ali neće da pričaju. Neće, neće. Dva boga marketinga, ono. Nabacujem, zato što uzimam 10% provizije za ovu reklamu. Znala sam ja da ćeš ti da se snađeš u ovoj priči, Maki. Nisam ni sumnjala. Samo će Elisaveta da ostane da priča, priča srpski jadno. Kome? Kome? Neću, ja sam snalažljiva žena, progovorit ću ja taj norveški, šta, što sam ja gubava, što ja samo sam, ja da ostane ja na srpskom. Ja sam rešio kako ja znam da rešim. Znači, spašavam ljude iz ove zagađene zemlje. Ti si kao ono Schindlerova lista, ti praviš spisak i ti nas tako jednog po jednog spašavaš. Da, ja sam isto nacista, kapiraš. Ali dobar, ali ipak i filantrop. Da. Bože, bože. Nacista, ali ipak ima neke osjećaje u sebi. Hteo Viktor Marković, filantrop nacista. Dobro zvuči. Hteo nacista sam da kažem da imamo jedan novi detalj u ovoj priči o Rio Tinto, a to je da je naš predsjednik, ja mislim i Siniša Mali također, da su spomenuli prvi put da će možda biti referenduma. Da, ali tek krajem naredne godine. Što su odustali od poligrafa? Stave, nema i toliko poligrafa koliko ima naroda. Stavi je Darit na poligraf. Ne, nego, ali ja koliko sam razumela, on je toliko samouvereno to govorio i bio u fazonu, hoćete u Loznici, hoćete samo u tom delu Srbije, hoćete u celoj Srbiji, hoćete u... A, šta svuda, hoćete? Svuda ću da vas pobedim. A čekaj, nije mi jasno koga će da pobedi ako na referendum izlazi narod da se izjasni o nečemu. Koga on pobeđuje? Ali imaš narod koji želi najbolje Srbiji, napredak je reform i narod koji želi da uništi Srbiju. Jeste, baš. Kako će biti referendumsko pitanje? Da li želite najbolje Srbiju ili želite da uništite Srbiju? Ali čekajte, ja koliko pa sam... Pa to nije daleko od istine. Ja sam, koliko sam razumela, pošto sam, kad je izašlo ovo, čitala, ti znači da izađeš i da na narodnom referendumu kaže ne, to opet treba da ide na izglasavanje u Skupštini u kojoj oni imaju referendum većinu. Referendum kod nas, koliko ja znam, je samo preporuka. Ma nešto mi znači, nije jasno. Znači, vlada ne mora ne da posluša tu preporuku, a oni imaju većinu. Ali meni nije jasno, ako si toliko sam uveren, ako tako sve kideš, što nije referendum za mjesec dana, za dva mjeseca. Pa zato što ne kidaju i oni računaju da će propagandom uspjeti upravo da promene to, stvari će, u narednih jest, godinu dana. Imaćemo svaki dan na Pinku neko ko ima će ispiranje mozga o blagodetima. Tako je, bit će ispiranje mozga 24/7. Da, tako da mislim da je to proračun, jer ako si toliko samouveren, hajmo referendum za mjesec, dva dana. Nije... U koji bre mjesec dana, bre? Daj mi preko sutra, bre, taj referendum samo, da izađem. Nemoj samo od 10. do 12. za to ću da se vratim, bre. Za to ću da se vratim ako treba. Šta sad tu da priprema? Kaj priprema? Da, ne. Zaokruži, ne. Idemo dalje. Apsolutno, slažem se. Tako da mi to deluje da oni baš će imati, M će imati ludačku kampanju, M će vjerojatno smisliti još neki način kako da malkice te spiskove, glasače, da prevoze iz raznih okolnih. Jeste, pa bit će toga sigurno. Ja se u neku ruku se radujem. Zato što zabavno je. Ali neku ja se, možda ne opet brine. Budeš, možda opet upadneš neki kadar kad bude neka tuča kod izbornog mesta kao da, onomad. Da vas pitam, ali zar vas to ne brine? Sad meni se stvara mala briga koja ima tendenciju da postane baš velika. Jer vi znate, oni su navodno baš pokrali izbore. Dobro, više puta. Dobro, dobro. I ko nam sad garantuje da neće na neki navodno način pokrasti i ove referendum? Ove... Pogotovo što imaju godinu pa dana da smisle. Kako će ceo sistem, ono, iz keca u kec, šta da se radi? Pa ne znam, na to nemam odgovor. Ali to, biće zabavno. Biće zabavno, meni je samo zabavno. Pazi, koje su šanse? Od svih zemalja, od svih mjesta na svetu, da baš ovde ispod nas... budu baterije za električne automobile. Neverovatno, potpuno neverovatno. Ma nije samo ispod nas, Viktore, ima i bre... Ja vidim, kažeš? Meni trotinet, brate, ide i kad mi prazna baterija. Ali, znači, to je sve na litijum odozda. Na 11. smo mestu, druže. Kod nas su najkvalitetnije baterije. Ma je, svaži najkvalitetnije. E, kamo sreće, smo u svim oblastima 11. na svetu. Znaš, koliko kod nas bude ruda jadarita, ovako ko pesnica pa bude. Pa ti si čak sad u Hrvatski ostavlja bakšiš konobaru, malkice si davao komadiće rude. U Nemačkoj je ovako zrno izraste. Tebi je to u stvari od jadarita, Kajlo. A kod nas ko jabuka.
Rekorderi po količini litijuma: Bolivija, Argentina, Čile, Austrija, Kina, Kongo, Kanada, Nemačka, Meksiko, Češka, pa tek onda Srbija. Ali taj njihov je pun zeolita. On je sečen. Nije čist. Krajcovali. Sekli malo. U svakom slučaju, da, bit će zanimljivo i mene stvarno zanima, a biće, ako, sva, pa ako ja stvarno bude tog referenduma, stvarno me zanima koja će to biti kampanja, kad još pojačaju tu kampanju, to neće moći se živi, mi ćemo bukvalno u svakom momentu na televiziji imati neku emisiju da će neki stručnjak da nam objašnjava kako je to istorijska šansa za Srbiju. Oni bukvalno ima da dođe do toga da se ovaj, Jovana Jeremić ovako zrači za ovaj litijumom i to da pokaže kako dole, je zdravi sve to i da izvodi neke tačke. Imaće kampanju od vrata do vrata da ti pokazuju, evo vidite kako to izgleda, pipniga. A, da li imate vremena za kampanja pipniga? Ne boj se pipniga. Samo ga prisloni. Da li imate vremena da porazgovaramo o našem gospodaru litijum? A jedno pitanje za vas, a da li mi možemo nekako od septembra da ne vršimo neki pritisak u javnosti. Mi. Viktor, ja ćemo u avgustu, ali vi ste na moru. I da ma ne, se, znaš šta? Odmah, samo sekundu, da kažem, i da se, na primjer, u 1. oktobra desi referendum. Ne, ja bih išao na treću varijantu. Nema referenduma, brate, nećete kopati, ćao. Znači, sprečit ćemo vas ono kako god treba. Sviđa mi se što si tako militantan, Šone. Vidiš, čovjek koji nije bio na odmoru, vidiš, da. To je taj stav. A biće zabavno, ja pocrneo, ja se iskupao. Neću, brate, da glasam na referendumu koji će po gradu. Znači, drže ceo sa sistem i pokrešće. Sa godine i po dana nema da se izlazi na referendum ako će da to bude isto. A šta sad, bojkotujem referendum? Ne, nego hoću ti kažem, ako im daš godine i po dana, oni će da naprave takvu šemu koja ne može da se pobedi. Razumeš? I onda nema poenta izlaziti da ispadne da. Nego ima poenta izaći da bude ne, kao što je ne. E kako da dođemo do toga? Znači sutra referendum, molim vas. Šta to da... Odmah. Možemo svi da štampamo papire. Šta? Da štampamo papire? Za da referendum? Za... Na... Da, evo, koji je datum u nedelju? Sve kopirnice u Srbiji da se uključe i da se štampa i da sutra ujutru budu spremni papiri. Izgubio sam te još pred 5 minuta. Čekaj, tu si pomešala sa kopiranjem skripti za ispite. Mislim da to drugačije funkcioniš. Mi štampamo papire za referendum. Ne, nego hoću kažem, nemoj da se sada, oni kažu treba mnogo pripreme da se organizuje referendum. Nema bre pripreme. Okay, zovi sve štampari u Srbiji, nek štampaju celu noć. Nisam je rekao, treba, nemamo dovoljno tonera, znači nije to razlog. Ljudi, ja 4 papir nestašice, ide preko Ukrajini, nema se papira. Mora da se kopa za toner. Dobro, vidjet ćemo dalje šta će se dešavati, ali evo, bitno je da se narod budi i zaista se nadam, u stvari da mi sad nemamo podcast sledeće nedelje, ali kad dođemo za 4-5 nedelja, nadam se da će biti raznih protesta u raznim gradovima. Misliš da će iskoristiti ovaj period kad nema nas, kad kažu konačno nema ko da vrši pritisak, i onda sad krenu da kopaju? Ja bi napinjala, Viktor, ti znaš da meni nije problem. Ona bi se uključila sa plaže, neki Zoom call u podcast. Dobro, pa napinjaćemo, nije problem. Znači, napinjači smo stari, molim vas, referendum što pre. Napinjači stari. Ali kad smo kod priče koja je takođe nekako zapalila internete, a što mi je posebno išlo na živce, jer kao sada nam je Milica Zavetnica bacila igračku da se mi igramo sa jednom temom, a skida se, mislim, pažnja sa Rija Tinta, pa nisam ja ograničena žena, mogu ja da se nerviram za dve stvari. To je ona teorija da smo svi amebe i ne možemo da ishandlujemo više od jedne teme odjednom. Jeste. Znači, ajde, stvarno, brate, nemoj da se... Ja se sve vreme nerviram za Kosovo. Ti čak handluješ i 3 teme. 3 teme? Da, da. Da. Da, ali i ta priča ima developing story. Ima. Isto smo u prošlom podcastu pričali. Tako što se, kako se zove ova Milica, sve više i više zakopava. Ona svoju lopatu već koristi, ono. Ali ona vrlo samouvereno ide, bre, i gostuje i objašnjava svima nama kako smo mi glupi. Ne, još kako... i ona nadrkana, da, ona sad se tu nešto breca, znaš, ona se tu ljuti, pa kao, znaš, brate... Svi, znači, ljudi koji kenjaju po ventilatorima i govore kako ima akušerskog nasilja, to je već kampanja koja dugo traje, a deo je globalne agende protiv razlika. Da, kažemo, znači, ona je gostovala, na TV Prva, recimo, gostovala baš povodom tih komentara što se ljudi sprdali s njenom objevom kako su donirali ventilatore. Ja sam tu vest čitao na odmoru dok sam bio. Bio sam u fazonu nemoguće da je samo ventilatore donela. Je li donela barem jednu klimu? Zato što je... Klime je obezbedio na naš predsednik iz Londona. Znači, on je rekao, obezbedite te klime. On je donio iz Londona.
donela. A što je ona donela ventilatore? Zato što su to rashladni uređaji takođe. Oni rashlađuju. Nemoguće, ljudi. Nisi ispratio. Jesam. Više se ne kaže ventilator, nego rashladni uređaj. Dobro. Ali on je našla neke kompanije društveno odgovorne filantrope koje su odlučile se utale za pet ventilatora. I jel pet? A reći će da 6-7. Reći će da je to ona kaže da je to su oni samo fotografisali tih pet, a bilo ih je više. Je, pa što i nis baš mogu da zamislim. I rekla je zovite vi porodilište pa pitajte koliko je bilo. Zamisli kao da je ovi tamo uključi. U porodilištu brate su zaludni da se javljaju na telefon i objašnjavaju ljudima koliko su zamisli dobili ventilatora. Zamisli da uključiš 200 ventilatora u isto vreme. Koja bi to buka bila? A ne samo to, nego ona imala neku foricu da kaže načelnik, ne znam kog sad, odeljenja, je bio u fazonu, rekao nam je, treba nam XY ventilatora. Da, to je valjda Višegradska. A mi smo kao doneli duplo više od toga. Pokidali smo. Zašto? Ako ti rekao treba mi 15, donesi 15, a za ostatak para... nekoj drugoj, daš nešto drugo. Ustanovi, da. Jer kao nije problem samo Višegradska ili Narodnog fronta. Da, znači sad je problem ako se da više. Pa što fleksuješ sa ventilatorima? Ali zato što se... izvinite, vidio sam ventilator košta 2200 dinara. Ne samo to, nego izvinite sad ne izazvalo. To je kurčenje bez potrebe. Znači ako već hoćeš da pomogneš, onda pomozi kako stvarno treba, a ne samo zbog svojih političkih poena. Otovo što kao ventilatori su ipak nekako posljednjih godina dosta prevaziđeni, nekako već da. Godinama i više, se koriste mislim, klime. Ne mogu mnogo ni da pomognu. Ali ako staviš ispred ventilatora čašu sa ledom, jeste. I onda on duva taj led. Lavor možda i staviš, što smo pominjali. Ako imaš dvojicu nabildovanih likova koji daješ časovi, velikim listovima lade još trudnice. Držiš časove iz fizike isto, osim norveškog. Ja moram da kažem da u svemu ovome ipak pronalazim jednu svetlu tačku. Ajde. A to je besne žene. Ja, zdravlje Bože, besne žene, kad im bude, pošto su ovo, znači ove direktna uvreda svim ženama koje su pričale o akušerskom nasilju, koje one su ga znači učestvuju doživele u globalnoj zaveri. Čekaj, pa one rađaju tu decu. Da, dakle, da, nismo do kraja znači pojasnili, ona je gostovala tim povodom i onda je rekla, mrtva ozbiljna, to kako sve da te priče... Da je ta priča o akušerskom nasilju zapravo šta? Deo globalne zavere... protiv rađanja. Protiv rađanja. A čekaj, znači, ja bih da se makice pritom trudnice iznose te priče, znači žene koje rađaju. A globalna zavera, je li to ona pojasnila, je to globalna zavera ceo svet protiv nas Srba ili protiv svih zemalja postoji zavera da se svim zemljama manje rađa? Ja mislim da ona misli da to je ona teorija zavere, naravno, o depopulaciji. Depopulacije. Da. To je ta priča, samo je ovo sad neki novi nivo gde kao jel cilj nekih satanista, verovatno i tih političkih elita je da smanje broj ljudi na planeti. Konkretno ali, Srba. Ali Srba naročito, da. I sad kao ovo je jedna od stvari koje oni rade da bi to postigli. Samo mislim, znači, malo im ne percera ta teorija, generalno ni ono sa onom Gatesovom ono, zlatnom milijardom i sve to što su pričali. Konstantno iz godine u godinu ti imaš rast broja ljudi na planeti. A ako su već oni toliko moćni i strašni i zajebani, brate, skršili bi nas za 15 minuta. Ne radi im uopšte ta taktika. Evo, možda sad doće Rio Tintom da nas depopulizuju. Da nestanemo, se kaže na srpskom. Da nestanemo. Ne možete izgovoriti ta strana reč. Milica, šta joj je? Ona, njoj je udarila vlast u glavu, ljudi. I ona nema klimu kod kuće, ona je poludela. Pa ne, znaš šta, ona je meni sa ovom izjavom u stvari prava Milica, jer ona se malo kao kultivisala u smislu da ne lupa potpuno nebuloze kakve inače lupala pre nego što je postala ministarka. I ovo je sad samo se vraća na fabrička podešavanja. Pritom, lepo je to neko primetilo, mislim, to se više ljudi primetilo na društvenim mrežama, kao ona je žena se porodila. Ja se stvarno pitam u kakvim se ona uslovima porađala i da li stvarno misli da taj, kako bi rekla, ugođaj koji ona de facto imala, ima svaka žena u Srbiji. I kao ako ti već imaš ispovesti žena koje ti kažu imali smo ovo, imali smo ovo, imali smo ono, i ti kao kažeš ne, vi ste deo globalne zavere. A čekaj, zavere. Je li ona sumnja da te žene lažu ili misli da se to desilo, ali da sama činjenica da mediji o tome to što pišu tome da je to zavere? To što se o tome priča, to je problem. Znači ti ću, okay, tu i tamo će neko imati loše iskustvo. Kako da ćutimo o tome? Nisu to, ali to nisu mediji. Mene je zvala, pošto je moj broj telefona na nekom od ovih naših profila, da li News, da li 24 minuta, da. Na nekim društvenim mrežama, zvala me neka gospođa jedna da mi kaže da ne radi klima, a mi već bili na odmoru, završili sa emisijom.
A to je bilo pre nego što je ovo bilo u medijima uopšte. Znači, zvala žena direktno iz, ja mislim, porodilišta. Mm-hmm. Da mi kaže, ja rekao, izvinite, gospođo, nisam znao uopšte o čemu se radi. Kaže, žena ne radi klima u porodilištu. Nije kao, bilo... ali ovo nije klima servis, ja to ne radim. Ne, nego htjela je kao da mi obradimo to u emisiji mm-hmm. ili negde. Mm-hmm. Ja rekao, ne znam o čemu se radi, ne radi klima jedna, okej, okay, mislim, jeste bez veze, ali šta da radimo sad? I tek, tipa, nelju dana posle toga eksplodirala u medijima da ne radi, ono, nigde u celom... Mm. Ja, znači, nije Milica u pravu, to sam teo da kažem. Likuša laže. Može još jedna, ovaj, još jedan može. Slogan, a? Ja ne. Da, uglavnom, da, posle se vadila da je to izvučeno iz konteksta, da nije ona to tako rekla. Kog konteksta? Kog, šta je rekla? Pa imamo ne izjavu. Znam, to je ono Šapećev fazon, da, kao, to je u montaži, vi sad jedan izbacite. Pa ne moš samo kažeš, brate, izvađeno iz konteksta, znači... Ali, evo, ako hoće već da dokaže da je izvađeno iz konteksta, što se ona lično onda ne pozabavi tim temama ako šeš pa evo, donila je 7 ventilatora, to je rashladnih uređaja. Aha, to je... A znate šta mene interesuje? Volio bi da mi pomogne neko od gledalaca ovde da ako uspemo to da nađemo. Ne znam da li je to da li je to istina. Znači, kad su se zavetnici pojavili, sećate se zavetnici ovi kad su se pojavili, znači. Meni su oni već bili poznati. Znači, bili su onako ludi, išli su svuda, ova Milica je kao bila, jel tako, što ti kažeš, lupetala je raznorazne stvari. I meni su oni već bili poznati, kao da je već nekad 2005. 6. 7. postojala stranka ili pokret zavetnici, mm-hmm. ali tad nije bila Milica. Da. Ona je tad bila možda previše mlada, ali ja to ne mogu nađem nigde na internetu. Da li su ovi zavetnici direktan nastavak starih onih zavetnika? Jesi ti sećaš zavetnika? Pa, znači, sećam se kroz maglu. Bili su zavetnici koji su, imali su jednu sjajnu konferenciju za štampu, gde su, tako nekde 2007. recimo godine, rekli mi ćemo da uzmemo Teslino oružje i idemo na Kosovo tamo da se raznesemo svi. Znači, I oni su se razneli, ovo je sad druga generacija zavetnika. Ja ne mogu da nađem nigde, znači ja se sećam toga, ovaj, ne kao kroz maglu, sećam se vrlo dobro, ali ne mogu setim da li su to bili isti ovi zavetnici ili su to bili neki samo, kako bih rekao, pokret. Možda neki čekaj, drugi. Baš su da. Imali plan da odu da se raznesu na Kosovo. Uzet ćemo Teslino oružje i idemo, sećam se konferencije za štampu kao juče debil. Bože. Lik ovako jedan malo tršavi ovako kao ja, stariji do duše. On je isprobao to Teslino oružje. Pa on je bio tada vođa... To su kao srpska verzija kamikaza. Da, i baš je rekao kao ok, i mi ćemo da nastradamo, ali će i ali naši neprijatelji. Nećemo odmah, mi ćemo kasnije malo... Aha, misliš kao na Srbe drugačije delo? Pa ne, delo. Prvo kao, ne, nego kao prvo neke dobrovoljice da nađu. Ili su rekli, ne, ja prvi idem da se oni, raznesem. Oni lično. Da, lična žrtva, da. Teslino tajno oružje ima neki kao određenu količinu, ne može kao konstantno da se koristi, nego jednom i to je to. To ti to pričaš to pitaš ili zvuči kažeš? Kao da ga prodaješ, pa da znaš, mislim. Ne, pitam vas, hoću da kažem. Ne, ja sam u zonu, čime se ti baviš u slobodu. Ne, nego si rekao kao možemo da probamo na nekome, da testiramo, da vidimo jel radi. Ja sam u zonu, pa koliko puta mogu da ga probaju pre nego što... Ne, ti stojko to sam uvrno rekla, sam se malo uplašio. Nije, bre, pa Teslino oružje kao struja, ne možeš da potrošiš. Još jedan stručnik za Teslino oružje. Samo sam teo da pitam, da li su to isti zavetnici, jer onda bi mi bilo nekako sa ovim sad izjavama Miličinim. A sad su onda jako normalni. Zatvara se ceo krug. Ali sad su onda jako napredovali, ako su hteli se... Možete Milica sad upozorno da... Gde su napredovali, brate, ovo donosi ventilator i kaže ovo je agenda. Dobro, ali ako znači, imaš... ovo je na nivou Teslino oružje. Ako hoćeš se razneseš Teslinim oružjem i doneseš ventilator, ipak je ovo napredak neki. Možda pa, će ona da ide na Kosovo se... da oduva Albance ventilatorima. Možda je tebi napredak, druže, ali meni ovo bukvalno... Senje. Eto, samo ako bi neko mogao da mi pomogne da nađem tu konferenciju za štampu, eto, samo meni sam to. Da, ne, ja se toga ne sjećam, a suviše je živopisno. To nije bilo onda previše propraćeno u medijima. Ma, bilo je, ali 2007. Da, nije bilo medija. Nije bilo društvenih mreža, da, to bi ostalo zabeleženo u tom slučaju. Tako da, eto, pomozite meni, samo da znam da li su to isti zavetnici, molim vas. To je, znaš koliko me muči. A čekaj, samo ako neko ispratio to njeno gostovanje, jel ona, ako je ona detektovala da je to globalna zavera, jel ona nudi neko rešenje? Kako se protiv toga bori ili se samo bori tako što ne pričamo o tome? Boriš se tako što ne kritikuješ državu.
I tako što ćutiš i rađaš deci. Ćutiš i iznojiš se. Ćutiš, rađaš kako god. To ti je, da, namena. Mislim, Milica još nije toliko se vratila u onoj staroj, stari mod da to javno kaže, ali to je ono neki kontekst u kojem je pričalo. Rađaj, ne zakiraj. Yes. To je novi slogan. I sledeće... Rađaj, ne smari. Moja baba se porađala u livadi. Na njivi. Ja, moja baba imala klimu, nije. Jeste, nije, moja baba se porodila na njivi i posle toga samo nastavila da kopa. To mi je super kako se često vraćaju na ta stara vremena kad se znalo, evo, se porodila u njivi, imala 10 deci, šta im fali, a ono troje desetoro umrlo u prve dve godine. Tako je, tako je. I njen životni vek koliko je bio. Moje baki jedno dete preminulo, mislim, zbog uslova u kojem živio. Svako je u svojoj familiji imao takvu situaciju. Nije poenta da rađaš decu da bi umirala. Ja sam videla snimak neke žene koja priča kao... Šta sad kao kukaju ove žene, nema klime? Ja vidio sam to. Ženetine. Ženetine kao se prenemažu, kao kako su se žene pre porađale. Meni to nervira zato što čak i da ti lično si super prošla i porodila si se i kao sve bilo okej, nije niko ništa, nikakvo maltretiranje, čiste sobe, čist WC, sve super, ali ne može tvoje iskustvo da onda bude univerzalna istina za sve ostalo, kao što ne može ni njihovo iskustvo da bude. Meni je verovatno kako kad god se takve neke vesti pojave vezane da su žene neke žrtve, uvek se nađe neka žena koja ih napade. I to je kad je neko seksualno uznemiravanje, silovanje, uvek se nađu neke žene koje objašnjavaju, ma nije to baš tako, a šta si ti tu tražila i slično. Da, gledao sam taj snimak, ne znam koja je to žena, ali baš su žene bile dosta ogorčene, taj snimak s razlogom. Dvrno, kako da ne. Mislim, je li to već je internalizowana mizoginija? Tako nešto? Što, ja bih rekao samo da ima u svakom polu, u oba pola, po ovim starim, kako se kaže, ali sad se kaže u svakom polu, pošto ima nekoliko. U svakom polu imaš 10% ljudi koji nemaju pojma šta pričaju. Tako da i među ženama isto sigurno. I više, verovatno. 11, 12. Okej, sad si mi objasnio sve. Da. Nije to sad, ne treba naučno sada mizoginija ovo, ono, samo ko ima... Debila. Ma da, bre, ima bolida svuda. Debili. Da. Ok, drago mi je što smo ovako rečili. Je li imamo još nešto ili je to to? Mi imamo šta? Još 14 tema. Šta? Ali, Eško, ovo je bila fora. Ja imam spisak. Spisak postoji. Ej, ljudi, imali smo ovih dana jednu ekskluzivnu ispovest i izjavu, a to je naš predsjednik koji je otvorio dušu i koji je priznao jednu svoju grešku, jedan svoj veliki propust. A taj veliki propust je da nije znao dva toponima u Srbiji. Znanje toponima propo. O, da. Kako je to došlo do toga? I to ne jedan, nego dva. Kako je došlo do toga? Pa to... Jako je zanimljiva anegdota. To je... Pa, možda je izmišljena anegdota. On je ipak samo čovek. Znaš da on često ima te neke susrete sa nekim izmišljenim ljudima prijateljima za koje mi sumnjamo da nisu stvarni. Da, uvek ima te spontane susrete i neke spontane razgovore. I mene baš zanima gde se to dešava, gde on tako ode u mesaru pa sretne lika. I gde je njegovo obezbeđenje? Pošto ja ne zamišljam baš da ti možeš sad kao da vidiš predsjednika i da mu lagano priđeš i da ili su to jako bizarni razgovori, jer onako kako ih Vučić prepriča, to uopšte ne zvuči kao prirodan razgovor koji bi vodila dva čoveka. On je zapravo hteo da kaže, poenta je bila potpuno deseta, hteo da se nadoveže na priču o Rio Tintu, kako postoji neka panika u narodu, kako svako malo neko priča, evo, kopa se ovde, kopa se onde, kopa će se u mom selu, u mom gradu, kao što smo mi sad pričali. Čak je malo elaborirao kako je reč kopanje sad prokazano i kako... Taj glagol kopati, jeste, kako je to sad nešto što svi doživljavamo kao nešto ružno. Jeste, to je hteo da ispriča. Poenta priča je da je taj mladić rekao da će se kopati kod njega u selu, a da to uopšte nije plan. Ali je to čak sad nebitno koliko je on imao jedan tok svesti, kako on sve češće onako, kao da ima potrebu da popuni neko vreme u nekoj emisiji, tako da sve češće priča svašta. On, njemu je mladić neki rekao između 25 i 30 godina, što je jako bitno za nastavak priče, da li ima 20. Ne, 23 i 25, tako nešto. Ne, rekao između, momak između 25 i 30 godina. Da bi priča bila uvrljivija. Da, stvaran je čovek kojemu je rekao ja sam tu kod Kraljeva i on mu je spomenuo neka dva mesta kod Kraljeva. I ovaj nikad nije čuo za to mesto. I ovaj je zabagovao, a ono što je meni nevjerojatno kaže da je mislio da zna sve toponime, ali ne zna, i onda je rekao nastavku, taj momak nije lagao, ja sam proverio. Što bi ga lagao? A koja je to stepen dokonosti ako se to desilo tako? Znači ti završiš razgovor i odeš kao na Google, kucaš to selo i gledaš na mapi gde je, koliko ima ljudi.
Pa bre, five things to do. Ali zamisli ti sad tog nekog psihopatu koji bi te slagao da negde živi, kao izmislim nazive mesta. Brate, mi smo nekoliko puta u ovim podcastima pomenuli da lik laže i da lik apsolutno ništa ne radi. Ja sam gledala neki kratki isečak gde on priča o onom Aleksander, onaj košarkaš američki, Gilder... Šaj. Ne, nebitno. Ali hoću ti kažem... Gilgis Aleksander. Tako je. Ide... Ja, kanadski. Kanadski. Ide on sve vreme priča o tome i gde je ova igra i šta radi i kako je bila sezona i kako treba da se bojimo njega u ovoj situaciji. Ona je situacija koju ću kažem, čovjek ne da, ima naš ono nepotrebnu informaciju u svojoj glavi, pokazuje da se bavi svime, samo ne... Da, deluje da je dosta dokon za neke stvari. Jeste, videla sam i snimak i zaista ne znam, je li to naš... To, izvinite, vi to bolje znate, što je Nenade ti. Znači, ona nek... Pisala, vas dva debila, sigurno ne znate, ali ovaj čovjek uliva poverenje. Ne, nego zato što znam da on igra video igrice, a dizajn kao grafika te video igrice koje Vučić igra, kao da on bira svoj kao dream team protiv Amerikanaca i onda Sokarći kaže u nedelju igramo protiv Amerikanaca, ako budemo dobro odigrali pobedit ćemo, ali čak i da izgubimo ovu, pobedit ćemo ih sigurno u finalu i kao smo, ja sam videla, to je bilo u fazonu, mi ćemo 100% izgubiti. Znači ono baksuz, lik baksuz, ali sad on igra na tom nekom PC-u. Dobro. Ili nekoj konzol. To je neka od ovih baš starih retro igara, da. Stara Škoda, stara konzol. Ali ti veruješ da sam čak i ja, koja ne igram igrice, koja se ne razumem toliko, to bilo u fazonu, jebote, ko je radio ovu grafiku, ovo je stvarno sramota, bre, brate. Ali dobro, to u tom trenutku bilo kao... Znači, Vučić je otkrio svoju slabost, ne zna dva toponima. Da, nije, ovaj, morat će da radi na tome. Zamisli da ga neko još tako izblamira, ovaj, da otkrije još neke toplije. A i ovaj lik nimo kaže, ja sam iz Kraljeva. Nego, zapravo nisam baš kaži iz Kraljeva, nešto, nego brate. Znaš ono selo nadomak Kraljeva. Ali dobro, čekaj, vidiš, provaljuješ da čak i u ovoj izmišljenoj priči ipak on hoće da kaže kako je skroman, vidiš, kao ima stvari koje i ja ne znam, a u isto vreme kaže, znam svih ostalih 8962. Da. A, izvini, znači, malo čekaj. Se i pohvalio. On kaže, ovo je novoizmišljena videoigra. Aha. Novoizmišljena. Kao šta, kao neko je sad napravio ovo. Novoizmišljena videoigra. Ja, pa ovo je skandal. A to ti kaže. Ne, postoji reč novoizmišljena. A čekaj, to radio neko iz Srbije, jer ja vidim... Verovatno, ima... Na igrici ima Jokića, da, i naših igrača. I Srbija, da. A grafika kao iz 93. Tako je, jer on bira svoj dream team za tu, kao, tu da, igricu. Da, ovo je neko ono, nabuđio na brzinu. Viš kako izgleda, baš je ovaj... Skroz old school. Jo, jeste, izgleda bukvalno kao... Iz, igrica koju se ja sećam kad sam bila mala. Da. Super jest. Mario fazan. Pazi, samo sa da, parketom. Da. Ali, znaš što sam još, apropo ovoga toponima, da je ovaj čovek rekao to što ti Maki kažeš, kao, pa dobro, ja sam iz okoline Kraljeva. Ovaj ambiciozni ludak bi krenuo da nabraja sve toponime da bi njemu pokazao koje toponime sve zna. Severno od Kraljeva, južno od Kraljeva. Da, i onda je krenuo jedan, drugi, treći, peti, šest, sto, razumeš, ove bi su morali i na kraju bi rekao, nije, gospodine predsjedniče, to je... Ali bilo bi super da ga zato loži, da je stvarno izmislio neko ime. A ne, ja sam zapravo iz gornjeg, ne znam čega, i onda joj blokira potpuno. I onda posle proverava. To bi bila dobra fora. Da. E, inače, da, imamo jednu vest koja nije neka novost. Ana Brnabić je, ljudi, opet imala neki lapsus. Ma nemoguće. Laspus. Da, kaže, pričala u skupštini da rekla je, nikad ne precenjujete moć kućnog vaspitanja. Pa dobro, precenjujete, podcenjujete, mislim. Nikad ne precenjujete moć kućnog. Htela je da kaže, nikad ne podcenjujete. Pa u jeste. Njenom slučaju može se desiti da preceniš pa vidiš ovi šta pričaš i šta radi. I prošli put, ovo je slično kao bruto neto. Po meni. Mm-hmm. Može čovjek da se zajebe. Može da se zezne, da. Lako se zajebati. Znaš. Što me gledate? Što ćutite sad? Sad svi znate bruto neto, samo ja ne znam. Ja sam naučio, trebalo mi neko vreme. Dobro. Trebalo dobro. Mi neko vreme, priznajem. Da, ja sam se plašio da ćemo... Kako, Maki? Kako si objašnjavao? Bruto, to ti je nešto kao brutalno veliki. Ne, to je Viktor objasnio. To je moj deo objašnjenja. Njegov je ne to. To je bez veze deo. Ovo malo što dobiješ. Ne to.
Ovo je dobar ekonomski podcast. Ja mislim da mnogi naši gledalci genijalci, uče. Genijalci. Biznis priče ostaće bez posla. Sazrevaju zajedno sa nama. Ja sam se uplašio da ćemo imati manje bivšu premijerku u medijima kad je postala predsjednica Skupštine, ali tu je ona, mislim, ne da se. Znači, možda je, dobro, dobro, možda je slabija funkcija, ali grize ali više nego ikad. Ima Twitter i dalje i tamo se redovno blamira. I na Pinku je redovno. I povremeno dođe na televiziju, tako da ima materijal. Jel beše i isključila Marijana Rističevića iz Skupštine? To nisam ispratio zašto se desilo. Gde je došlo do nevolje u raju? Možda je bio Marijan Rističević previše. Za nju previše? Pa ona, da, brate, primitivna jednu skalu i ono ispod njega. Ispod ili iznad, to je lapsus. To je, da, lapsus. Lapsus. Ne znam kako da formulišem to, ali nije daleko, ću kažem. E, ali posle ćemo da pričamo o svim škandalima vezanim za olimpijske igre, ali ono gde se pojavila po pitanju skrnavljenja neke tradicije, običaja, verovanja i tako dalje, jeste fotografija Jovane Jeremić, gde je ona obučena kao kosovka devojka, a imala je i obučena kao vojvoda putnik. Ja sam to videla kad se nešto krsti u nekoj, ne znam čemu. Krsti se ima ovaj kad gusla. E, jeste i kad gusla. Obučena kao Filip Višnjić. Jeste, on je baš ovih dana je baš dosta i vola da se maskira, što je meni nevjerovatno, jako je toplo bilo ovih dana, baš nekako nije razmišljala ni o tom segmentu. Nisam znao da voli cosplay. Ima dosta ventilatora u... Samo malo, pošto, izvini, malo bizaran cosplay. Izvini, pošto nakon onih trikoa i onih brazilskih karnevalskih igračita nisi mogao da pretpostaviš da voli cosplay. Ne, ovo sad onako sužava interesovanje. Jeste, ali zanimljivo su bili ti, i ta pitanja kako su se ljudi strašno vredili na otvaranju olimpijskih igara, to ćemo pričati opširnije, a ovo je prošlo nezapaženo. Kao i šta, ovo nije bilo vredljivo. Kao ono je kao naš vojskovođa, kao vojvoda i tu šeta i to nije samo bila fotografija, to je ona, imaš snimak gde ona je obukla uniformu iz Prvog svetskog rata koja njoj je ono 6 brojeva veća. I koja tako kao loži se da hoda kao vojnik i sa tu nešto glumata. Mislim. A ja ne kapiram to, mislim, šta ona misli? Jel misli da je to simpatično, seksi, zabavno? Ko je poriv? Taj deo mi nije jasan. Ne razumem, mislim. Pa to je taj deo i jeste simpatičan. Najsimpatičniji kod nje. Sve ostalo je, pa najbolje, problematično. Da, najbolje što možeš da kažeš o ovome da je simpatično, ali u stvari kao kad malo pogledaš je prilično skandalozno. Što malo bolje pogledaš, što bi rekla moja prijateljica, okinula psihozu, navodno. Znači, a sveno, pa šta simpatično u tome? Pa vidiš da nije... Pa ne, kad gledam ceo paket, to je najsimpatičniji deo. Ovo kad priča, to je problematično. Ali nije, zato što kad bismo... Ta konkretna uniforma je simpatična, misliš generalno, ona kad se oblači ti je simpatična. Da. Ali znaš, ono kad se obuče oni zeleni trikok i to je smešno, neočekivano, kao šta je ti sad vojskovođa? Ali čekaj, evo ti najbanalniji primer. Znači da sada uzmemo iste ove kostime koje je Jovana Jeremić obukla i da obuku pripadnici, na primer, LGBT populacije. Bilo bi... I da prošetaju, ne moraju da prošetaju na Paradi ponosa, a bilo, mogu i bilo to. Bi drvili bi desničari dve nedelje. Apsolutno. Znači, ti, kako onda je ono skrnavljenje tradicije i mislim naših ono vrednosti. Ali ona je tradicionalna. Ali znaš šta, ja mislim nije da... Nije meni, ja kad nju vidim, ja sam u fazonu, ti si upravo ukaljala ono neko sećanje na vojvodu putnika, naš kao na ovoj kosovku devojku jebe onog dedu sa zitilnika, jebem li ga više na koga sve. Ali kao, mislim, ja to vidim i kao meni je to skrnavljenje tih istih ljudi i sećanje na njih. Mislim da imaju malo dvostruke aršine. Što si konzervativno tako? Pa to je samo kao kabare. Znaš. To su rekli ovi u Francuskoj. I ja se slažem sa Francuzima. Ali nije isto, zato što mi ne možemo... Da gledaš jutarnji program, da ga percipiraš kao kabare. Sada je nešto kao malo priča i se malo šeti u krug. Sad malo moje dupe. Kad ne bi imala najproblematičnije izjave na svetu, sve bi to moglo da prođe. Kao simpatično. Ne bi. Da se gleda na mute. Ne, pazi, da je ona stavila kao onu kapu vojskovođa, a dole da je bila u nekom bikiniju, to bi bio problem. To je ono. Što? Ama i ovo je problem, zato što sve dok jedna strana može, a druga strana slažem je, se, mislim, ja, kao no. Ali možda ona krči šumu, možda će sada nakon nje
moći i LGBT na paradi ponosa da ne, se obuku. Ne, ne, vidjet će Francuzi kad mi budemo pravili otvaranje olimpijskih igara. U Expo. Otvaranje Expo. I to su isto bila pitanja. Da bude? Zamisli to ako bude neki Bokan režirao ili šta, ti, na šta će to ličiti. Što mi imamo odlične drag kraljice, samo da vam kažem. Nastupaju često u KC gradu i ja sam videla snimke sa tih žurki. Ti to misli da će, ludilo. Da će Bokan da angažuje neće, ekipa neće iz Bokan Expo. Zvati. Da, neće njemu biti baš drago. E, ali kad smo kod toga kome još nije drago, Vlada Georgijev je imao jedan spektakl u Herceg Novom i to je, koliko sam razumela, dva koncerta prodao. Sad pazi šta ćeš da kažeš zato što ima da reaguje na ovaj podcast. Da mi pročisti usta. Da ti malo objasni neke stvari. Jeste, on dosta detaljno odgovara, to je meni zanimljivo. Živopisno, onako, da. Živopisno i baš se posveti, znači kad ga neko isproziva. Ne, to je, da. On je prosto čovek, znaš, potrudi se, ako ti kaže da pušiš kurac, on ti objasni kako da, i sve to, baš znaš. Da, vrlo konkretne instrukcije, onako nekoliko redova, nije on baš i detaljista. Jeste, Marko, mi smo malo preprisustvovali dok je Marko krenuo da čita jedan komentar Vlada Georgijeva na tekst koji je izašao njemu i čak je i Marko na pola već bilo onako... Čak je Marko kao najvulgarniji čovjek na svetu. Ne, nego kao nemamo problem da psujemo jedni pred drugima. Ne, nije to, i da... nego je predugač, konkreće i to je... I degutantno je šta sve priča, on će da ispiru neka... Mislim, neću sad da objašnjam. Eto, i tebi se... Čak je ili sad ti teško to je izgovori. Da, u svakom slučaju, da, nije mu dosadno, ali oni vide baš... Je li on komentarisao sam snimak, što je on bio u takvom stanju? Je li ima neko objašnjenje? Nije, nije. Ja bar nisam vidio ono što sam pogledao kad je neko objavio, odnosno on je objavio neke slike i objavio je post na Twitteru gde kaže... Da ne može da se kao još... Ne može dođe sebi, ne može dođe sebi od emocija. Što je dosta veliki penal da se komentuje. Od emocija, tako je rekao. I onda su se ljudi izređali. Vratiš mi flašu emocija. Da, on je krenuo u početku na prve komentare da odgovara to da ljudima piše svašta. I onda u jednom trenutku kad je vidio koliko je takvih komentara, prosto je odustao jer ne možeš da odgovoriš na toliko komentara. I znaš, s jedne strane... A nije se izjasnio, znaš, samo je uzvraćao na te opaske uvredama nekim najgorim. Nije rekao, ljudi, ono, okej, zapio sam se, šta da radim, znaš, da imaš neko on kao on je muzičar i sasvim legitimno da on pije nastup, iako to nije ugrozilo sam nastup, nego je smešno pa ovo, što... Pa da, pitanje da li je ugrozilo. Da, s druge strane, a i on je toliko je aktivan, toliko se zagovara neke prave vrednosti, napada sve redom prete i onda je u tom kontekstu smešno da neko ko je toliko za prave tradicionalne vrednosti ne može da hoda na oni bini. Ali da, to je u duhu tradicionalnog muškarca. Da. Najproblematičnije je to što je jako smešan pijanac. Kao iz starih Charlie Chaplin filmova. Tako on je baš slapstick, da. Jeste, slapstick komedija, totalna. Da, pokušava da skine sako, pa bukvalno ostane zarobljen u tom sakovu, neko drugi dođe mu skida. Ali nekako njegova ceo govor tela, on je opušt... Tijela, on je... Njemu je lepo, vidiš da njemu lepo. Da, on se spotiče, ali on je u fazonu, ma nema veze, bre, nek sam se spotako. I takav je bio penal i drago mi da neko to radio, to kad on samo što ne padne, da neko napravi montažu da se saplete sa ivice. Kako pada sa ivice zemlje. Pošto ako neko ne zna da on baš već godinama priča da je zemlja ravna i drago mi da neko napravio tu montažu. Pa dobro, namesto. Suviše je bilo lako. Da veruje u gravitaciju, mogu bi da okrivi gravitaciju za ovo, ali on ne veruje, tako da jebi ga. E, ali s druge strane, na Twitteru je takođe bilo zabavno, čak sam i ja videla tu raspravu, jer sam otišla u mračne kutove interneta i bila na Twitteru. Seka Aleksić je, baš komentarišući ovo vezano za otvaranje olimpijskih igara, Vladimir Đukanović se bog zna kako sablažnjavao, kao i... Ja, Bože, šta ko radi, on se sablažnjava. Sablažnjavao se i Eurosongom, pa je tim povodom gostavao na televiziji, pa sad i ovim, on je baš nekako... A imaš tu ekipu, svidjela sam i sad ne znam kako znam ovo, Cecina ćerka isto da, kao... Anastasija. Oprostim, Bože. Sloba Radanović, ne naravno. Ne znaju šta rade, Sloba Radanović. Strongman. Strongman koji je baš onako lepo, pričat ćemo o tome kasnije, koji je lepo poentirao da je ovo kao napad na Hrist
većinskog belog čoveka. Jeste, jer je on najugroženija vrsta. Tako je, tako. Ali meni je zanimljivo ti neki ljudi, recimo Đuka, neko ko je to odrastao na ulici, bakljade, utakmice, navijači, tuče. Šta, jak, ovo ti je skandal. Jako se lako zgroziš i šokiraš, mislim, ako si odrastao u tom nekom miljevu. Da, kad gurneš usta nekom baklju, to nije da, ništa, da, to je normalna vidiš, stvar. Vidiš Eurosong, ju, sramota, vidiš ovo. Šta rade ovi? Da, malo mi to nekako ne pije vodu. Ali... E, ali super je kako ona nekako je opet zadržala svoj nivo Sek Aleksić sa sve gospodine Vladimire. Čekaj, da objasnimo što se desilo samo. Pa ili smo objasnili da se on zgražava. On se zgražava, da, a onda ona s njim ušla u raspravu. Jeste i rekla da ne može, da nije u redu da tako priča, jer zašto bi na taj način vređao neke ljude i odvajao i pravio podele i tako dalje. Da, ali tu je poentirala što je on nešto, podsjetila ga kako se on njoj javio jedan put, kako su se lepo ispričali i kako on se vozili. On je to demantovao. Ne, ona rekla da bi rado nastavila s njim tu debatu i da možemo u sljedeći put kad se sretnemo u biznis klasi da porazgovaramo. E, to je njega zabolilo, mislim, to kako je... Jer je on siromašan. On je siromašan, žive tu četvoro dece u jednoj sobi. Moraju da spoji tri stanu u jednom. Moraju da kupi par dupleksa, da malci iskoprce iz te krize i onda sad malo ne ide uz taj imidž kako se on pre par godina vozio biznis klasom, pa onda on rekao kako se to ne sjeće, podsjetite me, ja sam samo jedan po dva puta išao biznis klasom. Kako je ona pokidala, bukvalno je bilo zna po zonu. Zna brojeve mesta. Ja sam mesta, bila 1C, a ti si bio 1P. I šta kao... te još zanima, hoćeš da objavim i sliku? Ali to sam razmišljao, to je baš pakao. Ti recimo otvoriš se za kartu, hoćeš, idem ja biznis klasom, nek ide život i platiš kartu i ono Đuka pored tebe. Mm. Pa mislim... To je malo ti unizi uslugu. Pa bukvalno da tražiš pare nazad, da kažeš preći ja sedište 15. Idem ja i pak u ekonomsku ako ima mesta. Mm. Da, e, ali bila je osim te rasprave, bila je jedan jako zanimljiv video, ne znam da ste gledali, morat ću vam pustiti samo delići, da bi, jer teško je to prepričati. Siniša Mali je na moment bio u liku Marka Đurića. Jeste, da. To je, ja nisam ispratio gde se to tačno desilo, oni su sedeli negde, Vučić je bio s njegove desne strane i u jednom momentu je Vučić nešto krenuo kraći aplauz i Siniša Mali par sekundi kasnije hteo da ga podrži, to mi krenuo je da aplaudira i kad je vidio da je Vučić prestao aplaudira, on je onako plike nevešto napravio fintu, što je onako baš, to je nešto što nekako zamišljaš Marka Đurića u toj ulozi. Sinši... Pa svi su oni Marko Đurić. Jesu, ali nekako... Mislio si da ovo ima više integriteta nekoga. Jeste, nekako. Bar malo. Želao sam da verujem da on bi bio fazon, ma ja ću tapšem, zabole me, šta, ti ne tapšeš, nema veze, meni je ovo super, ja ću da aplaudiram malo. Ali kako da mu je može, super kad on nije ni krenuo da tapše, što mu je super nego što ovaj kreće da tapše. Pa, čekaj, nisam ispratio, izvinite, glup sam. Je li savete, Vučić, znači, ja sam Sinša da, Mali. Ajde. A šta gledate, šta, čemu nešto tapšete? Gledamo, ne. Sedimo i gledamo, ali tako ne. Beše, sedeli su. Neki je događaj i neko vjerojatno nešto je bila Irena Vujović, je li tako? Jeste, Irena Vujović je sa ove strane da. Ovde. I Vučić tapše, ok. Ne, ali kratko. Ovako krenuo. Vučić uradi 2-3 puta. Dobro. Siniša Mali sekunde kasnije vidi periferni vidim doj tapše, kreće da udari, vidi ovaj stao i ono. A nije ni tapnuo. Nije ni tapnuo, samo je krenuo. Nije, noša. Ali nije pritom, znao šta će s rukama. Ali pritom, delo je i da se Vučić zajebo, da uopšte nije bio tu moment za aplauz, nego je on krenuo onako bez veze, mahinalno, i onda je prestao, a ovi su kasnili, jel, za njim, i ovi, onda se je Siniša ispalio. Ja mrzim kad se to desi, to kada treba se tapše, a ja ne znam da li treba. Ili znaš, ono kad je kraj kao čina. Kao nekom da baciš pet i kao on ti skulere, kao šta ću s rukom. To mi se dešava na ulici u zadnje vreme. Kolika treba da se krsiš a pop sveti godicu. Uzmem pa ono, tapnem nekog pa, po glavi. To je ono što Jokić ima neke videa kako par puta to radio, pa sam sebi baci pet. Od toga napravi zajebanci. Ali ovo kad kreneš sa dve ruke, šta ćeš s rukama? Ovako. Najgore. Da, ne volim to kad mi se desi ono, u pozorištu. Znate kako, ne gledaju ove videa Ane Bučević, ovako da se... Vibriranje. Tako je, da te se tapkaju. To je bio super video, da Vučić sedi ovaj pored, ono, lupa se ovako i ponavlja. Tako da, Siniša Mali je malo pao mojim očima, nekako. Ja sam mislim da on jedini iz te ekipe koji je malo tu sme s Vučićem nešto. A šta sme, Marko, druže, moj brel ga ovaj vadi iz kreveta u 4-5 ujutru, vode ga po onim skelama. Terao ga da jede i višnje i da pije Coca-Cola. Jeste, ali idu istim kolima naši. Oni su kao ortaci neki malo. Oni su najbliže ortacima što Vučić ima sa nekim. Čekaj, pa ne, najbolje je da ga provodi u 5 ujutru još da mu kaže dođi sam taksijem. Valjda će za toliko da ispadne. Dobro, ja sam želeo da verujem da će on lupiti jednom, kao šta, evo, tapšem dva puta i šta,
ili problem nije? Ti ne mnogo... znam da li je gore da lupiš jednom ili nijednom. Stvarno nisam siguran. Ti baš mnogo veruješ. Izvadiš ruke da trebalo je, ta... Trebalo je kad je već bio ovako... Trebalo kad je već bio ovako samo da ustane i da uradi dva skleka. Jeste, jeste, može, može i to. Pa to bi bilo manje neprijatno nego da. Ovi moment i šta ćeš s rukama. Pa šta ćeš, šta ćeš. Ne znam, tako da... Saosećamo sa Sinišom. Ljudi, šta je ovo, ova tema ovde? Molim vas. A kad smo kod sklekova, tu da. I teretana... Šta je to tu? To je jedan video. Jako ne. Nadrealan video. Pa ja sam došao sa odmora, ljudi. Da, ti nisi na odmoru gledao snimke Milorada Dodika. Nisam, blokirano Milorad Dodik u teretani, ja ne znam gdje je ona teretana. To mi je blokirano u Hrvatskoj. Ali kao otvaranje neke teretane, ne znam tačno gdje. I Milorad Dodik je došao, jel tu da to... Ti bi, Šane, trebalo da znaš kao Vučić sve toponime, gdje su sve teretane po gradu. Ne, neka Ahile ili neka druga teretana? Ne znam, predstavu nemam nigdje uopšte. I ovaj, samo mi je taj prizor Dodika koji seda na spravu i kreće kao nešto da radi, ovaj, bio presmešan. Jeste, pritom je Dodik full odelu, ima i kravatu. I... Kako znamo da je u Beogradu? Ne znamo da je u Beogradu. Čekaj, sad ćemo da proverimo gde je teretana. Ima i zakopčen sako i krenuje da radi. A, on nije došao u opremi. To bi bilo smešno. Ne, ne, to. A, došao samo kao da uradi, da šta, promoviše teretanu, šta on radi? On je verovatno bio pozvan na otvaranje svečane teretane. Ne, ne, ovo je u Banjoj Luci. Otvoren je Banjsko-rekreativni centar Srpske Toplice u Banjoj Luci i on je isprobao tamo sprave za vežbanje. A to je neka njegova teretana. On je najveći da je zagovornik varijant. Zdravog života i bavljanja sportom. Vidi se. Da. Pa evo i sad je na olimpijskim igrama. Je li tamo? Ja sam videla sliku neku Dodikovu gde on i neko je odelo, neka kabanica i valjda srpska. A to je on hteo da se malo nagruva ono kampanjsko bildovanje. Idem na olimpijske igre, tamo će biti masa tih nekih fit muškaraca, veslača i ostalih. Moram ja da budem u formi. Pritom, izvinite, odakle njima brati više pare da idu bre, sad? Ali otvaranje olimpijskih igara, druže. A imaš vizer neki, platio 300 evra. Aha, jeste. Da stojiš tamo pored cene, to sam pročitao, pričat ćemo posle, 600 evre. Samo nemoj da stojiš. Nemoj da spojluješ. Bok te. Nije baš toliko bitno. Hoćemo samo da pričamo. Samo sam rekao da ima Dodik te pare, to sam teo da kažem. Pa ima. Mora, ako, ja ne znam taj vizir da ima letovi iz Tuzle, naš, ono, u 6 ujutro pojavi se tamo. Jedan ranac. Cimanje to, brate, cimanje to, ja da ti kažem, putovala sam jednom u 6.25, znaš, kad moraš da ustaneš oko 2, pola, 3. Stvari, ne bi Dodik iz principa leto iz Tuzle. A dobro, ali Vučiću nije problem da ustane rano jer on i ne spava. To je tačno. Tako da može stigne na bilo samo koji let. Samo da nije hrvatski avion, sve ostalo može, ovi su Mađari beš, ali tako, tako da je okej. Okay. Mm-hmm. Ja ništa nisam ispratio, nemam pojma o čemu pričati. Ti se da bori kako se mi zovemo. Gde sam ja kao? Kaki Mađari, kaki... Počeo sam da cepam ovaj papir od nervoze. Od muke. Anksi si, dobrodošao u klub. Sedi, udobno se smesti. Zato što sad znam kako se osjećaju neki ljudi koji nas gledaju da bi čuli vesti. Znaš, ne znaju šta se dešava i onda mi kažemo šta da, se dešava. Da, ali oni nisu sa nama da moraju da kažu nešto. I sad imaš taj ono, tu presiju, nisam gledao snima. Volo bi ja Dodik. Nešto smešno da kažem o Dodiku, ali ne znam. Pa evo sačekat ćemo. Ne moraš ništa da kažeš, dovoljno je samo jedan screenshot, ili žurimo, evo imaš 10 sekundi. Razmisli, sačekat ćemo te, pa šta, mi smo dobri prijatelji. Ovdje nema čak ni potrebe da se nešto kaže, dovoljno je vidjeti da, samo njegov, prizor je taj njega u odelu i zakopčen sako koji radi neke vežbe na spravi. Ovo mi je kao ona igra u kvizu, ono pod pritiskom, najgore nešto. Aj reci nešto smešno sad, ne znam ništa ljudi. Nikad. Ništa ni o čemu ne znam. Ništa ne znam. Samo znam da je Dodik bio negde u teretani, to je to. Da, a što već zvuči smešno. Kao početak vica, ulazi Dodik u teretanu, već zvuči smešno. Možda mu je to jedini put da je bio u teretani. Moguće. Aha, i dalje čekate mene. Ne, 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 nemam ništa smešno. Nabacujemo te, nabacujemo te. Dobro, da smo onda došli do kraja. Ljudi, Marcello rekao da može kad god ga zovemo da dođe. Ja, ne, Viktor, toliko bitan faktor ovdje. E, video sam da me zezate i da ste rekli da mogu da ostanem na moru, što nije bila neka kazna, realno. Realno ali, nije, da. Ali Marcello je bio dobar, a? Jeste. Dobar je on, ima kliker, majko mu. Svi ti reperi imaju kliker. Dobri su s rečima. Pa oni moraju dobre da budu brzi, da. On je pritom i moj kolega sa filološkog. Mi smo ti ono sa rečima ludilo. Pogotovo što on završuje srpski, pa zna i srpske reči, ne znam da, te norveške. Da mu je propalo ovo u repu, mogao da predaje srpski. Jezik i književnost. Ovim Norvežanima koji dolaze u Srbiju. Da. I da govori deci, hajmo podvucite subjekat i predikat. Nemoj da vređaš profesore srpskog jezika i književnosti. Zezam to je, se. Ta šala već nije bila okej. Okay.
To je onaj korak Izvinjamo se svim ljudi koji predaju srpski. Pa šta treba da sutra gleda nastavnica srpskog mojim ćerkama i da kaže vi što me zezate? Ja vas nastavnice nisam zezao, ona je. Koji si, znači... nastavnice ne vole drukare. Jedna lepa srpska reč, drukara. Da, znači nastavnice ne vole drukare, nadam se. Tako da... stigli dobro, smo do kraja. Se, izvukli dobro. Smo se iz ovog Dodika. Samo što Viktor je nešto smiješno Dodiku i završavamo. E, ovako, ide Dodik na olimpijadu i kaže... Pa će napraviti most ovde. Gdje je ovde Janje? Pa super. A oni dobro. Kažu... Nema, oni kažu, to je kraj vice. Oni kažu, to su Francuzi. To su konceptualni vicevi. Možemo da izbacimo montažu? Ne. E, imao sam jednu foru za Đuku, ako već me učite za jezik, ali je bila mnogo nekorektna. Samo izvoli. Znači... već to nakašljavanje već nije dobro. I namešta mikropra. Više je vic u pitanju, ali je nekorektan. Mm-hmm. Dobro. Ulazi čovek u biznis klasu i vidi Đuku i kaže... Izvinite, je li ovo biznis klasa ili bizon klasa? Wow, pa ovo nije loše. Nice. Ponosni smo, Viktore. Možemo sada završiti. Dobro, može. Ovo je kraj. Možemo se završiti, molim vas. Hvala vam ljudi, puno što ste ostali. Ljudi, uživajte tokom leta. Izvinite. I odmorite vi malo od nas, pa se vidimo uskoro. Gledajte podcast u ponedeljak, a nas u podcastu gledate od septembra. I možete da binžujete sve što niste do sad gledali, taman da vam manje nedostajemo. I krajem avgusta možete opet News Shop. Znači, imamo 1 XS model i imamo 1 2 XL. Od 20. avgusta možete da naručite. Besplatno dobijete dve nalepnice koje sam vam obećao. News majica crna, mnogo lepa. Ćao. Ćao ljudi. Ćao.